Idemo bre, imat ću 5 sekundi duže streama, Nikola. Šansa Ma, će Q&A reš. na svom da radu, na Da, kraju, pa bro. naravno, zato što ti ćeš me ostaviti vjerovatno posle pola sata. What's the fucking game, razumeš? Lokom, Da. pajka, Rage quit ovi ćeš gotovo. mi odmah game. Sam malo da čujem Pozdrav... se. Šta? Pa kako priču? Pozdrav, braćo! Jeste došli da gledate? EBL šampiona. I teško, Uf. posle samo Nikola EBL šampiona. Uf. Enda, up, enda, up, Uf, too i soon. iša 9-7 kilo, istina, vrat. Disband je prvi, to je bar na mom ekranu. 1v1 mi, ustruo bi vas 1v1. Malo ste karali zvezda, da dobro, nismo je karali, bilo je ono fucking onako slow, ali ono, dobili bi, sigurno. Slow and steady. Voli vas, brat, Ja volim sam ja vas. zaboravio chat da otvorim, brate, koji sam retard. Actually, true, true, true. Verovatno me niko ne gleda, tako da on, Amo it's si te fine. gledaj. Pa i nije toliko loš hero koliko si ga isprozivao prekjuče, ma brate... Kad si ga ti prozivao? Ne, ja sam ga prozivao uvek, brate, lik je Au, džubretar. čao, čao svima, ja se izvinjam, zaboravio sam chat fucking da otvorim. Hero je džubretar. Nikola može, znači, nismo Pozdrav mogli, svima. pišemo usta, ali smo... Respektovali, respektovali. Samo slušajte njega šta on priča i pogledajte mu ime kako se zove. Znači, nije mi dobro. Humble days, ja sam vam humble. Ma guys, ja sam humble. Ja nikad više u životu neću flamovati. Evo, ovo je za stream. Za stream. Ako ja to kažem na streamu, to će se desiti. Ako to ne budem radio, prestaću da streamam zauvek. Nikad neko nije rekao veću laž u životu nego sad, upravo to što si ti rekao. Zvezda left the Uži ga. chat. True. Bolj sam support od tebe, brate. A, ko nije Au, jebote? brate. Prvo, brate, ko Fuck nije, jebote. bukvalno. Desi bezukusni, desi apokalips, brate moj. Kakva je zvezda Nikola, ali iskreno flame ako misliš da je loša? Nije loša. Flamuj! Ne, mislim da nisu loši isto. Nisu Bili su loši. okej, okay, bili su okej. Okay. Čuo sam imaš ponudu da igraš maltešku ligu. Jesi prelost pa te neću i bijelo. Ali igramo i bijelo. Jel može neko da mi kaže da li se vidi ovaj sad story što sam stavio, Vidi da se, sam Nikola, online, brate. pošto mi Ako ne ja piše. vidim, vidi Znači, ja svako. ne verujem. Ako ste novi, zapratite me na Instagramu. Be, Koji Vidi pavljan, se, ali ima hvala još. vam, hvala vam Ali imam za... 69 jura. Ma to 69 U, reši jebote. jura, razumiješ? Zedala si u početku jebala i onda ste vi njima rekli he he boje. Pa Dosta je ono... bilo. Rekli smo im Da. dosta. Smirite se malo. Kaj, daj, prestajemo se zezama, brate. Iskreno, baš sam shitty teamfight bio, ne. Na blue buff. To je svi za blue buff. Trollovo se malo. Ma, sefam to. Sefam da ko ping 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 ping. Nikad više ping, brate. Kako je po meni odigrao onaj AD carry iz CSV? Okej, okay, odigrao. Prvi pik, A, jebote. crvena zvezda napisala kaj je sledeći game. Mislim, nije prava crvena zvezda, samo se lik zove crvena zvezda. Jebote. U ponedjak. Šta ćemo, ovo ćemo opet tam kenča i KSVP, a A, brate. nema da igraš tanker, Standardno, smorio je više već. standardno. Bukvalno me Banno frate jem smorio više. Elise, brate. Jebeš Nunu, jebite Nunu a ban. Jebeš Nunu a ban. Mate Isus, pa mogo je malo bolje da odigra, iskreno, Mogu je ja sam mnogo bolje gledao da sam igra. game i imao je dosta greška. Dej sam si znao, Ono. Šta da Bacio sam banem, ja ulti sam samo, brate, off kill. cooldown. Moram odmah sad A, full spawn, buraz, ono, nemoj da banovali su me mi fucking iznapadaš. Kasio. Ne zajebaš, ali moram da igram nešto normalno, actually, Jebate. bot. Ili ćemo do secret strat, o, nećemo secret strat, ajde. Op, oh, nisam just link do secret strat, oh! Protiv koga igramo sljedeću buraz? Ne znam. Ne Warkid znam. za mene? Mislim da sljedeći nedjelj igram protiv Warkid. Warkid i Wild, ali ne I... znam ko je prvi. Da. Ne, Wild je treći. Wild je treći nedjelj, a ne Da, znam. imam po... Aperešalo. Warkid pa Aperešalo. Sad nismo igrali sad protiv Apparitional na prve nedjelje. Ne. A, protiv I gled, level upa, gledali smo i aha, kako okej. su, gledali smo kako igraju, brate, brk, Je, ne brka, nego i zaboravio Wolf, sam, ja. da. Ko je bolji support, Baka ili ti? Dobro je, brate, ajde, sad nemoj se drogiramo, razumiješ, Baka jeste moj šef. Baka je bolji. Ali Baka je bolji, razumiješ, Baka plaća me, jebi je ga. bolji. To mi pušta da igra zašto je dobar lik. Šta ćemo igramo? Svaka čast, thanks mate.
Nikola? Burzo biraš što ćeš da igraš, samo ne pajka. Ponotilo se, onak. A, dobar je. Ćemo... Leonu neku, on zvuči ćemo... dobro. Ajmo jedno gol, ajmo jedno gol. Oh my god, ajmo nešto, ajmo da promenimo nešto. Ajde da ga promenimo nešto malo, different. Da. A što, brat, imamo ovog retarda? Oh my god. This Kassadin pick. So juicy. So juicy, shut the fuck up. Napiši, da mu napišem to. Oh my god. Oh, ono tvoje, brat. Ma, reši ga, brat. Koliko mi daš što ste ih prcali, pogotovo zbog Mater. A, ona, brat, mislim, nije mi drago, razumeš, za njih. Igram sa Tastelessom, sa gospodinom. Imaš malo vjera zbog leta, i tek sam počeo, mislim, peti minut, lagano, nemojte se prijenati. A, poraz, zašto bi neko gledao nas umjesto da gleda leca, ono, koja će lak? Ajde, Kiri, farma, a se ja Nikola 280. Nikola bukvalno team player, Nikola sam je taj game. Kad igrate opet u ponedjeljak? Oh, fuck, bet. Pozdrav, desi lepi, evo me tu sam, desi. Koliko te baka plaća? Koliko imaš godina, te isti 22? 70 ima godina. Nijem, previš. Kako poboljšati farming? Ako Nikola pita, ja sam kriv, brate. Pajka te neko pita da igraš. Uuuu. Ko je, kogod je to pitao, ja ću ga banovat. Nosi se GLHF, nosi se mua. Ljubite, brate. Ako ste novi, zapratite me na Instagramu. I jurimo 10.000 followera. Uj, meni treba još 30 subscribera do 13.000. E, ali meni treba isto, i jurim isto milion subscribera na YouTube. Sada banujem. Kako da bolje farmuješ Nadi Carry, Buras pita Hero, a ne mene. Uuuu, jungler vam je otac, bilo okej. Pojači Nikolu, moš? Može malo, malo da ga pojači. A šta da banu? Nunua. Draven, ajde. Man. Ja sam tega Kasadina da banem, brate. Oh my god, hoće li prekinuti da banaju? Šta sad vam baka plati i frizera, moram mazde da ti... Macole da ti bijemo, brate. Ne, sam sam se ušišao, brate. Uzmem samo ono, brate, trimer, obrim glavu kad njem previš kosera. Isto igram supporta, ali su me smorili na otklonili trash koga da učim. Ako ste ti smorili... Pokušaj neki drugi rol da igraš. Pokušaj neki drugi rol, bukvalno. Zato što su ta tri heroja koje ćeš, moraš da igraš, brate. Sve što možeš da izbaciš, eto, ako te baš toliko smara. I igraš samo na utilu si se. Au, counterpikovali nas. Actually, Braum možda nije lošo, brate, što misliš? Kad igramo EBL? Nikola? Dobar je Braum, Buras. U ponedjeljak. Mišljenje o double aimu. Kralj, brate. Balkanski kralj. Kakva ekipa zvezde posla vas? Pa, verovatno oni i Wizards su drugi i treći. Jep. Kako bi izgledali? Gledao sam Wizards za juče i baš su bili klimovi, tako da bi stavio zvezdu drugu, njih treći. Ako, men, ma ja... Elementari skroz dole, brate. My bad. Šta ti hoće, Nikola, šta ti? Ovaj, nešto sam teo da kažem, ali si me rudely interruptovao, tako da ne mogu se setim šta sam teo da kažem. Jebi ga. Adesanya vs. Romero, mišljenje, pricije, samo Adesanya, što verovatno će ga Romero ubiti, ali Adesanya, navijam za njega. Kako razlikuješ Nikolu i Stefana? Ja ne znam, brate, kako vi fucking ne znam, mislim, ne razumijem kako... drugačiji su, ne znam, mislim, ja barem, možda sam samo ja, brate, ali svi, brate, svi su pitali da, znaš, jel ti Nikola čuješ to? Pa, obviously, ja ne čujem, zašto ne čujem svoj glas. Kretenčinu, jel? Kako je to pitanje? No toxic man, please. Ne mogu, posliješ mi. VZZ je mnogo dobar, skoro kao ti. Pa, ja bih rekao... Tu smo negde, vrlo. Nikola je bolje, ja ću vam reći. Nisam ja bolje, ja sam fucking hard cheater. Hero bolje. Kaštelan bez greške dva kola, dobro, aj, nije baš bez greške. Nije baš bez greške, ali ono... Neka bude da igrao bez greške, ajmo, pustit ćemo. Neka bude, ajde, pustit ćemo. Ajde. Dobar je bio, ajde.
kako ne čuješ svoj glas? Pa mislim, čujem ga, ali ono, drugačije se čuje meni u glavi i drugačije se čuje drugima, moj glas. Jer ne, ja ne... Česta na pobedi, majster, hvala ti, brate. Nikola, nastavi. Kad čujem svoj glas, ne zvuči mi kao Stefanov glas. Istina. Ali kad čujem sam svoj glas, kada ga slušam, kada je, na primjer, kad gledam klip svoj i slušam svoj glas, ja tako ne čujem svoj glas. Da, čudnije mnogo kad slušam svoj glas. Ja kad čujem svoj glas, onako baš me boli, onako, A kad, znaš, ne znam. Drugačije mnogo zvučim odavde, ili odavde, ne znam kako da objasnim. Ne znam što da kažem. Tako kaži, izvini, buraz, nisam ga specify ovo što sam upalo te da kažem. Šajte. Ne. O, zato ovo... Tasteless 10 grešaka u dva kola, nije toliko, je samo par. To je malo. Actually, igro je poprilično clean Tasteless, not gonna lie. Iako ono, Leona je bila ono off call. Leona je bila malo klimava, ali okej. Ne, bilo je Nikola, ovo je Nikola Vej, brate. Ovo je Nikola Vej, samo ga bacaj, brate. Samo bacaj. To jeste, to sam mu ja rekao, baci ga, pa probaj. Jer uvijek je bolje da probate nešto nego da ništa ne radite. Ne budete pičkica malena, brate. Samo ga bacaj. To nije da li ste pička ili ne, nego samo jednostavno to je da li nećete ništa raditi sa životom ili nešto ćete uraditi. Uvijek treba nešto pokušati da uradite. Hvala za sam, jer se znam Milicina situacija, mislim da ne igra, brate. To je njegova situacija, da. Što je ovaj stavio board? What? Mis klikova. Kod, šta? Možda ima... Ne. Ko je to stavio board? Ja. Ko je stavio taj board, sam rekao? Olaf. Pa, ja sam mislio kao rekao možda ima ghost board, ali ja ću mu staviti ovo, ja ću morati staviti board. A u stvari ne znam što sam stavio, ali stavio board. Pitate neko da li imaš brata ili sestru. Ja imam brata. Ja imam sestru. Ja imam epic skin za Brahma, a igram top. Pravo. Ne, ono, ne znam. Jesi desim neka Nikola da ti... Onako imaš nešto u nosu, razumiješ? I... Ne možeš da to skloniš, zašto streamaš. Uff. If Tasteless only hit that. If only, where would the world be? Pušam wave, brat. Al' ne ide nam nešto. Ne ide nešto, igraš fucking useless hero. True, šalim se, level 2. Aj, blokiraj to, please. Blokiram, brat, ali ono, ne moraš... Rutiraj ga malo. Koji mi je omiljeni AD carry, Talia? Aj, bez čitanja chata, brat, u game. Znači, to nam je uraz, izvini što sam... Pročitao sam chat dok sam otišao da pokupim creepa. Znači, lik mi fa... ja sam full fokusem, razumete? On mi je uraz. Laže, buraz, gledaj koliko se fokusovao, nije ga bilo pola sata na lane-u i zbog toga nemamo pravio. A, sigurno, bram. Don... Glaive 2, lik otac, bre. Pa, Jesus Christ, Ripon. Ja minion dima, tako da možemo, a da hoćeš. Ne, nećemo da ispušemo sad. Pa imamo ih, jema. Nikola Sempe sa veoma ozbiljnim trade-om. Na Don Kofana. Priča Ploxi vidite kako Plox... Ma, beži sad. Ajde, sad neće. Sad sam vratio Nikoli, brate, i sad smo even Steven. Čekam, sam dobio level 2. What? Možda si... Pokupio... A, nisam pokupio možda experience od jednog ova, da. Ti nisi pokupio. Ne. Ja imam level 3, ti imaš level 2. To fuck, da, nisam pokupio experience od nekog ova. What? Ma samo ti odgovaraj u chatu, ma samo ti odgovaraj, brate. A, mnogo se deraš, jebat. To moji fanovi zovu personality. Jel teško igrati ovog champa? Nije. Top inta? Mislim da će nas gankovati, bolje. Imaš ward? Imam jedan. Možeš sam iza, čekaj. Ajde, dobiš ti jedan Lex Pivisher, ono. Sad smo even Steven. Ali pušemo ovo ili šta? Pa ne bih. Ne bi ni ja, brate, ali... Opa, top. Mid gank? Top play. Je li ovo wardovala ona tu? Ajde uđi mi ovaj žbunić, brate. Opa.
Daj briski od mene. A brate. Al da li je lik čekao tu? A, jes. Al da li je lik čekao? Iskreno sam mislio da će da dođe iza nas. Ja sam mislio iza nas da je isto, brate. Ali nije, tu je u lane-u bio. Lik je jebeni Janko. In the fucking lane. Janko. Pa Isus Hrist. Let me press F on the world's smallest keyboard for Aljoša, brate. Jebi ga, brate. Milica Dom, aha, na Shatterx. Aurelion dropa midwave, brate. Kakva je Soraka na topu i AD carry-u? Dobre. Gde su Bucks Auer, Dengue i Demented? Buras, ne znam gde su ti likovi. Mrtvi! Ja mislim, ne igraju low. Nisam ih vidio godinama. No, presali su low. Ja sam ti izrumovan na top. Ma, radi što hoćeš. Ti ili Vendettas. Siguran! Au, Nautilus, stop. Hello? Jel' jesi ili? Jesi, ja mislim da jesi. Mislim da sam ga upravo vidio. Jesi, da. Ako ga ti nisi vidio na botu, topi. Da, topi. Vidite informacije što dajem Nikoli, razumete? Zato može tako dobro da igra. Zato on... Takav, brate. Ja ga čitim tako. Opa, fuck! Brate, ali me zajebavaš da ovaj lik boje i samo da me i šutira lik, brate. Pazi, li si nije bio bocaj? Aj, bato, molim te, ono. Ne treba. Ko mi to pinguje, what the fuck? Ja pingujem da dođe, olof. Mnogo sam besan, znači ono, splito je najpapir, da. I'm gonna get fucking ganged, dude. Li si nije naučilo se bocaj, pazi. O, mi se ne sviđa. Ni meni se jako ne sviđa. Imam Q, ajde okre. O, na okre, ne prijeći. Udu sam heal van. Unlucky, brate, s nervosima s onim sranjem. Trebao sam da flash na to. A, mrtvi smo kao god. Mislim, ja nije bio mrt. Ja sam mislio da ti znao da je on tu, brate. Idem opet. A dobro, barem je on opet uzeo kill, nije sena. Idi ti samo roamuj da ja mogu dobijem experience-a. Imaš je. Reš. Moram sam da ignite-am, brate. Ovaj troll je lik, brate. Oooooooo! Jel se šalim da si u šalim sve ekipe, ne šalim se, brate. Ne šališ se. Igramo u šalim sve ekipe. Razlika što Nikol ima dva monitora, a ti možeš da gasiš igricu da bi pročitao chat, ne moram raditi. Jel imaš ti dva monitora? Imam. Bam! Pa mislim, zar i ti nemaš isto neki stari monitor? Imam, ali mrzim da stavim. Pozdrav. Mrzim da stavim, brate, na... Stream, ono, jebi ga, brate. Ama shit i streamer, brate, ali me volite još uvek. Jel ti piš cjeđeno, ne pijem servitu, bro? Nije sponsor streama, brate. Aj, bato, please, Herald, something. Bilo bi stvarno na funny, brate. Ja ne znam, brate. I'm not having fun. Ajmo red buff da mu uzbog. True. Sviđa mi se kako radiš, Nikola. Ali izgubit ćemo midway, actually. Boga boli, boli. Mi nismo uzeli red buff Olaf, nego smo uzeli da Lisi ne uzme... Pa to jeste istina, what the fuck. On bi ga sad uzao. Mislim, taj pametan on je trebao da ode na njega. Hvala Bogu.
Aj, mi smo malo ljaksa. Ja idem oko mida. Oni su ovde, ja ne mogu da prođem. Molim vas, braćo, vidite ih sve, bro. Viš, oni su teli red buff, ali nemaju šta. Sad moj Olaf da je pametan, samo da ode top Heralda da baci, bilo bi topina, ali... Ne, da ali baci. Igramo sa ljudima koji su IQ 0. I Tastelessom. I Tastelessom i Nikolom, to ste da kaži. Good thing. Uff, kako bi joj glavu otkinula. Možemo mi 12-2 protiv njih? Da. Imam ja kanal, što bi dobio? Mislim ti da odiš na nju da je taguješ, a ne dead. Okej, možemo sad ih ubio. Sam dobio HP. Dobio sam 70 health. Okej, ovo sam zagreo ruku. Okej. Kačem nog minja. E što sam nju pogodio? Unlucky. Mogu si samo na njega isto da odiš, pošto je on skočio onako. Jer ako on ne ide na tebe, mislim i da je prokov aftershock na tebe, on je dead. Samo da ne pogodi mene. I'm back. Stvari mogu deep ward nam red. Možemo deep ward i da idem back. Što Riot ne dozvoljaju lifetime da se vidi jungle, brate? Dozvoljava Riot, samo ne dozvoljavam ja, brate. Nisam ono... Nisam redemption da idu na Braumu, tako da ću ja ići redemption. Možemo Nightfall da se kupio, okej. Nije dobro. Nije dobro. Nije kao da isti jer je kao da vam cancel, okej? Nije. Poslije si dalje nisam promenio GIF sa sub i donaci, a obećaj mi pre par mjeseci što raditi. GIF, aha, a brate iskreno, ono, dobar mi je brate GIF, solidan, zove zombije brate. Imam kanona ja mislim. A ne, Nikola baitovo si me. Što nisi flashova da guzmiš? Op, ovi su na topu, ja idem, ja mislim da rotiramo mid brate. Pa šta, ovaj wave ću da pustim, a? Da, fucking drop it brate. Pa ja ću se sad ubiti, zašto ti neću da ostaneš samo da ovo slo ispaš. Sam pinkujem ovo i dolazim. Ne, legit ću se ubiti sada, kamerno. Zašto ne mogu da veram šta mi radiš. Sekund, samo sam odlazio. Ne veram, znači bukvalno sam u šoku. Pustim. Ne veram da sam ovo doživio sada, da je. Vin. Mislim, sad pusti, sad ne mogu da ispašam. Ma, ti si je reta. Kad se ti ponašao ko kretenčina, znači. Nemaju aftershock. Imaju ga već, eto, i šta sad? No, nemaju ga, nemaju. Ja idem s ovim likom. Pa deli si. Ovdje bi. Ajmo nešto mi tu, a? Kibamo se. Ali nešto ne ide. Koliko je cringe fight, ajde. Olof je malo zajn to, brat. Ne moram, brat, taj Olof je bio desnula i ne može ništa da uradi. A, malo je fucking... Easy to vrat. Kad si igra IBL u ponedeljak? U tebe sam počet sport igram prešao sa Adi Carry-a. Au, buraz brat, ti si gospodin influencer jebat. Jebat, influencem brat. Faka brat, upucat ćeš se, znači ako neko hoće da igra zbog tebe support. Nikola, prosim da hate moje fanove, znači hate speech u ovom mom chatu nije dozvoljeno. Pa ono brad, nema na čemu, tu sam za braću. Samo nemoj da učiš. A molim te, flashi se na nju samo sad. Pa čim je vidim, na Nautilus mid.
Jel pušamo ovo, a? Pa ispušuj samo, ne mogu, nećemo ništa raditi. A, mi idem base-o. Pa kako fucking, vjerojatno... Ja svipujemo. Gdje ću sad? A, hoću da samo dođe ovaj alfa. Uzi sam war. Listen je top. Ja idem na nja. Vidi, vidi na mene će skočiti možda. Idem, ja shield. Čak oni skoče na tebe, oni gube to, red. Samo ću baciti double. Ne, vrno, da će skočiti na mene. Da će baciti double. Iskreno, da, nećeš sigurno. Hard. Ouu, što ga nije to pogodilo, brate, ruke bi im slomio. Ti ispušao to? Uraz, brate, ja ne mogu da udarim. Ne, ali no joke, bago je hard here. Opa. Nice! Brata, gledaj enemy team koji counterplay rade, brata, pušuju mid 5 men. Koji očevi ljudi jebati. Pa jok, nema šta će da urodi. I otišli svi koji heraldis. Koji očevi, brata. Zato što mu je Olaf dok se seti da dođe bot, brata, ode. Ode to u pizdu mater. Ovo mogu uradi pre 3 godina. Ovo je neko top, neko. A kako niti, brate, znači ono... Ajmo top, da ih ubijemo sve. Idem da uzmem mid. Mislim, uzmem mid Herald. Ne, Heralda, brate, kanona jebenog u pičku materinu. Need my money. Ja dolazim ovdje da se šipnu sa njim. Tvoje su mid, aj samo neki. Ajde. Wow, pomaši se. Ovaj tu. Oh my god, naš Olaf je udarao neko. Ovdje su njih dvoje, gledaj ga. Ajmo. Pa moram čekam, brad. Opa. Te, bra! Ne mogu da verujem. Kako sam, ali nakon, što mi je okapovalo, brad? Na, ulti od ovoga. Ajmo Riven! Box jebate! Oh my god, taj Rumble ima fucking ignite, ja ne verujem. Da. Okej, znači je. Pa ne, to sam provalio, razumeš, nisi se tipio već 3 puta na nas, tako da razumeš, holy ima samo druga shit, jebate. Opcija. Ajmo Q. Ajmo. Bravo, Dotto! Au, rad. Kad si igra IPL, ponedeljkom i u četvrtom. Kakva je sad Cassio, dobro je. A pogotovo Nikolina, bato, otak. Ona je fucking insane. Ovo je fucking cringe game, ja ne veram. Kako naš Olaf ne ide samo u njih i da ih ne ubija, znači ja ne veram. On je bio 5 level ahead. Okej, idem ja bot farm. Ne, what? Ovo fucking Riven me prebacila, brad. Ne mogu veram. Oooo, teo sam mid odem, brad, pa bota, ne. Šta ste uradili sinoć, Buraz, ti nas nisi gledao. Stompali, brad. Nas nisi gledao, Buraz. Stvarno, ne razumem. What? Ali ovo neko toliko fanboy je, brad, stvarno treba da umre, brad. Moja da umre. Kakva je Vayne? Dobro, kao top laner, brad. Moram da fucking zonjujem ovo, brad. Buraz, i ovi ne vide ljudi, brate! Oh my god, ovi ljudi su debili! Ja imam redemption polako na bot ovdje. Al svi ti dolazi, bukvalno svi ti. Basta ti redemption. Nice. Ja ne mogu da verujem, brate. Adi carry Vayne, pa nije toliko dobro. Ukrašće vam, brat, moraš da blokiraš kill. Pa, šta da mu radim? Nemam, brate, baš sad da... Dođi, dođi, dođi!
Aha, dobro, Fjore. Ne, fuck, misklikova sam. Unlucky, vrat, unlucky. Što sam stavio tu senku, pa obično ti koji se žale bi koristili tu senku, znaš? A ono, ako ti to baš smeta, ako gledaš u taj ugao, ono buraz, znači ono, hard follow, sigurno. Koji ti je omiljeni champ, brate? Pre bi rekao trash, ali nije viš. Leona, Nautilus, to su mi omiljeni heroji sad. Je li tako, Nikola? Je. Hoćeš mi da dođeš malo, pa ono. Neću, ne želim ti da mi. Šta pinguje? Nero te borano sigurno. Meni su svi mutirani, tako da ne vidim pinguje. Opa, našli su ovdje Shiba. Shiba je s ovdje. Stiže ga. Pa... Gdje je Lissina otišao, what? Aha, evo ga. Imaš kill? Ja nemam, ne. Imam sad. Ali ne mogu da ga povijem. Eci. Neko nam dolazi sa strane, flankovat ćemo se odavljati. Okej, zblokiraj. Zašto je on toliko fucking tanky, jel? Zato što je fucking disgustingly fed. Ajde, ne znam, broken je. Broken champ. On je actually samo protabelt i on je toliko tanky. Koji ti je meni champ? Nije, ne znam, na uspustu ono su to trenutno omiljeni heroji. Oni ne zajebam. Ovaj, pa prate me neki ljudi na Instagramu, pa zato ono. Ko te prate? Zašto neko... Blokira? Ah, naravno da je ovaj lik tu. Ovaj... Možda neki ljudi koje znam, ono, kao pro players, pa sam ušli mi na stream da mi su samo snajperi da bi dobili LP. Što da ne. Oooj... Au, buras, taj fucking Rumble radi toliko damage-a, ja ne veram. KORIM! Jebra, koliko jako je Rumble, brad. Jebi ga, li sinji uvek tu? Tese sigur su očeo minutila. Dobro igra, Tese, nemojte ga... Nemojte ga silovati toliko. Gdje si Milorade, što me ignorišeš, jebi ga vrati. Koliko te plaćaju da igraš sa Tastelessom? Neću da ti kažem, tražit ćeš mi vjerovatno taj novac. Premalo, bro. To me pitao gospodin Delić. Plaćaju ga premalo. Omi je neki s kojim voliš da igraš champion. Auf. Ne znam, bro. Opa. Kješ, jebene naučanice. Do jaja, doneti još 10 evra, what the fuck, bro, to je lik mi donirao 10 evra pre... Oni rade barone ili šta? Moguće, čakaj, izvinjavam se, do jaja. Samo sekundu. Ok, ne rade ga. Do jaja, hvala za donaciju 10 evra, opet ništa nisam napisao. A hvala ti za... Pane. Ono... Zahvaljujem. Do jaja. Mogu bi sreći da je do jaja što mi je donirao. A, Nikola. Izvini, ne slušam te. Hvala. Ajmo, Aurelion flanka, brad. Opa. Jebi ga, brad. Nešto sam susreo, brate, da ona to se vidi. Pa ja ne znam ko će nama da engage'uje. Samo ja sa ovim ultovima da pokušam da engage'uje. Pa ti, Aurelion flank. Mogu ja sa ono neki ultijem, ali treba ovog Drake'a da... Ne znam, proto baš je... Heavy. Baš je krinki. Šta služiš Nightspob? Za... Ono, za Dekerija, brad. Da se pomaš. Možda me pičku da im polomim, brad. Izvinjam se. Ovo su Shiba i Batman Redemption. Šta se fucking dešava? Nabežio, da? Opa. Čekaj. Možda vinable, možda vinable. Ja imam shield i ulti. Beži. Daj mi da skoči. Čekaj. Ne možda. Možda ako ti... Nice.
cut EQ, cut EQ, cut EQ. Sad sam ga bacio za 3 sekunde, za 3 sekunde, shield za 2, shield za 2. Oh, fuck. Predobra je, brate. Too good je, brat. Do ja donet 15 evra, ljubite brata, ljubim ja tebe, Buraz, Viktor donio 45 evra, actually, holy moly, ne, 35 evra. Jebote ti si... Treba malo matematiku, treba malo matematiku da porazimo. 10 plus 10 plus 50. Ja ne znam, meni fucking ne radi Streamlabs, brat. Ja mi, ali ne znam kako, ne moguće. Ne znam, ne, morat ću opet da ga instaliram, jebih. Hvala, brate moj, do jaja. What, oni su dobili Elder Bar, ovaj... Soul, soul jebeni brat, znači je, pa bravo. Pa stilovo, stilovo ne znam. A da. Ljubite brat puno u jaja, ono, ako treba za pamće. Au, eh! Aj, puši ga bre, retarde jedan. Koja fuksa jebena, znači, ja ne veram, brat, ajde. Jedan Q na Braumu da možda pogodi kad treba, znači, ja ne možda. Da ti mene to shame-oš? Da. Pet shame. Hor shame-o. Mene Ghost Jin mogu da iznesu solo kill, samo ćete to reći. Brate, za to treba Hardis u svega. Koji ti je omljeni team? Uf. Moramo da li malo, ako Rumble ulta na nas... Ne znam, moram da se Aurelia zbog neka. Rumble ulta je boli me kurac, hoću samo next game, gdje da? Pa stvarno, brat, ne veram. Ako Rumble Ignite sa top... Rumble Ignite top lane nisu mogli da ga prekampuju, da ga izubijaju ko carry-nu, ono, ko je point? To je istina, to je istina. Imaš neki wardove, brat, da baciš tu okolo, ili što? Imam. Imam. Ovo kad baci ulti ove ra, ao, koliko će boleti u pičku materijenu. Lagan, lagan, lagan. Da, bih trola. Da, mali će pretem. Oh my god, ona se nije flashovala malo prije, ili šta? Ne. Jebote, vrati... Amo next, dobro je, nema da igraći Nautilus ili fucking Lonu. Ne može da si igra Brown, ne može ništa, zato što nisu Nautilus ili Lonu, ne može da si igra, brate, ništa. A ne, može, brate, javik. Moraš ti se više da radiš. Ti si retard, nije 35, nego 25, ne, doniruje i pre 10 evra, brate. Doniruje pre 2-3 dana 10 evra. Šalim se, actually, pa ne, ja ću majke da si QM ko fucking jungler, ovo stvarno me nervirao više. Ne, ovo je actually turno, zašto nam Riven... Jelov hard igrali kod da su duo Q, razumem, spustili sebi kurac i ja vidim 9-3-14 Rumble, razumeš, dok su ga hard kampovali, lik je 2 levela ahead od Mariva. Pročite mi komentar, proti kojih let steamova skrimujete, ne mogu ti kažem, Buraz, brate, to. Nećemo baš ono, da likujemo sve. Pa to ne sam da ti kažem. AD carry je useless sada, brate, jeste. Jesi ti bio žrtve vršnjačkog nasilja, brate? Pa ono, brate. Ne toliko. Ali kako je Olaf toliko fucking ahead, brat? I posle jungle useless, šta je on kupio? Pa da, brat, i koji je on level? Ima 2-4-5. On je isti level kao Lee Sin. Isti far. Kupio experience, vjerovatno, da je radim solo. Moguće. S obzirom to da je on 2 levela behind. Sigurno je išao po side. Ajmo dole. Aj, moramo da ih hvatamo. Ujebe. Neki sweeper, nešto. Sad ću. Malo si kasno to aktivirao, iskreno, možda smo već prošli kroz pet vore. Ovdje, svarite. Ja mislim da idemo samo na ovu listu, čak da ga. Ajmo da. Ajmo, brate moj. Ali dolazi. Ovo ga prebilo je dolazi. Ma da, oni su svi jebi ga na ovu. E, našto sam živ... Rivera mi je otišla samo! Ajmo, FF. Ja ne mogu da verujem, brate. So boring je, brate. Brate, donirao 15, još 15 evra za drugi monitor, brate. Pa ono, kako si krenuo, dobio... Čekaj, šta, ti si dobio još 15 evra? Još 15 evra sam to je lik je neki fucking hard, Isus je, brate. Fucking sell out ovo sam se dao. Lik je ono neki shake iz Arabije, brate. What? What? Znaš koliko se liko se nahilovala? Ajde, operaciju mozga ovom Olafu, sve pare što sam danas dobio na streamu. O moj bože, znači je. Jebem ti život. Mišljenje o Velji ne voli, lik je Isus jebat. Da, 12 evra kažeš koliko
toliko da je dobro, neću. Ne, razumeš ono. Nije da ću ja reći. Ja ću, da. Ako meni neko donira 100 evra, ja ću reći koliko desa sam zvađu. Ovako baka sve podavlja, brate. Ne, mogu, brate, na Nautilus me outplaye. Da, i Senna, evo je, ajmo open samo, brate, koji kurac ja ovo igram, jel? AAAAAH! What's the point, brate, Miš Banović je sad Lee Sin, jebi ga, najveći jungler igrici, i to je to. Moj Olaf, ne znam, bukvalno, znači, kad ste Olaf, samo treba da idete redom i da uzimate zmajeve, i to je ono kako da dobijete. Ili možete da budete AFK i da izgubite game, tako da ono. Hvala, brate, moj do jaja za 50 evra ukupno, actually. Hvala ti puno, humble tasteless. Kad će sex tape sa tom osobom, brate? S obzirom to da si vjerovatno se za to prodao. Sex tape, brate, čekaj samo da... Samo evo, ovo je za jaja, brata moga. All of you are so fucking bad, Riven uninstall. Evo, ovo je za brata. Unhumblovao sam se za tebe. Shitters. XD. Play again. No, ja sam u next. Hvala ti za donaci. Ono, preživet ću do sutra da jedem. Ono, Nikola me neće flamovati. Pola-pola delimo se. Tako, Nikola? Bolje bi ti bilo. Ja ću doživjeti jednog Rakana konačno. Buraz, igrao sam, mislim, Rakana kad se pitao, da? Pa ako Nikola će zajedno igra, igrao će Rakana. Tako da vidite na Nikolin stream. Nikola Senpai. Dobro je Buraz, nemoj pok, nemoj da pokušaš. Igraj daju, igraj daju Nikola. Ne znaš Brauma fucking da igraš, hoćeš Rakana da igraš. Nikola, prestani. Hvala ti za subscribe Buraz, brate, ipak mi radi ovaj kako se zove Streamlabs, samo me niko ne gotivi, tako dobro. Da radim se jedan zidarski dnevnić. Oh my god, pročitaj samo polako. Ne mogu. Jel ovo što igraš sa Tastelessom? Time for Gamers. Tako što? Koji ti je omiljeni tim posle Shimesa? Nemam neki omiljeni tim, nisam gledao, brate. Oh my god, igramo s ovim debilima, brate. I šta ćemo sad? Oh my god, radi bi dodrovao, brate, iskreno. Zašto bi 5 junglera banova. Thank you, honey! Oh, what the fuck? What? Ja sam dobio donaciju. I meni isto, jebote, do jaja mi donirao. Hvala ti Buraz, brate, ja se osjećam jako red. Nisi trebao da mi doniraš, ja sam... Idi sex tape sa njim, brate, ovdje. Prš, prš, prš. Sad se ja osjećam jako loše, ja ne mogu. Prozivo si lika i sad, brate. Hvala ti. Izvinimo se. Ja se izvinjavam. A mada, ako hoćeš taj sex tape... Pa onda je sextape to umre. Brate. Write him god supporta. Nije to, brate. Trebalo bi da ima pravila, ako želi da uđeš u Shimese, odnosno Asu, da možeš, imaš autizam, Tastelessa, ti imaš manje više, a Nikola je tu izuzetak, šalim se, bruda. Au, brate, lik je ono... Nije, šta se tebi igra, bajde? Leon ili Nautilus? Pa Nautilus, a piku mi Nautilus, ako hoće. Ne pikuje mi se Nautilus. Ja bi trebao nekog supporta za ove da igram, iskreno. Igraš kako želiš. A brate, ali Nikola me trolle. Pa moram brate, nešto njima da uradim. Oni će nas ili izneti ili će nam oni sami izgubiti gen, tako da. Znači lik ti donirao i ti će da igraš Morgana, brate. Pa... Samo mi rekao vidiš da radi, mislim ono, jebi ga, lik me ovnovo, brate. Ono, razneo me, jebate lik. Razneo. Mrdiš. Da mislim da fejkiram isto Kaštelana, brat. Ne bi menja Kaštelana ni za šta. Idemo, bit će Porsche, a da. A Lambo do 2021, to jaja, razumeš? Ono Lambo, brate. Lagano. Ide, stići će. Ovo je sponsorisano do jaja, iz paketa. Oh my god, što mi neko došao i rekao visi zigodi, jebote, what the fuck, ono. Ban, perma ban. Jesus jebote. Perma banuj ga Nikola. Ladno mi spišaju mi usta na streamu, jel to what the fuck? Kako ide bakin sajt bakaprase.com / shop. Valjda. Nemoj da me smarat. Jesi dobio otkaz posle intervjua? Nisam.
Nisam. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Jesi gledao Energy Pod sinoć? Burac, koliko su klimavi bili, sram da ih bude, brate. Znači, sram i stis da ih bude. O čemu pričaš? Energy Pod Blizzard. Znači, igli su protiv dva autofila, Burac. Znaš kako ću banovati? Koliko sam sad besan što su dođovali, brate. Znaš kako ću Tarika i Master Yi ASAP banovati, ako fucking na zapad. Koje su to slušalice kod tebe i kolika im je cena sad otprilike, Burac, ne znam, faz. Ili sveći je zilana i tam Kenshu na botu, dobro je, nismo sad toliko de, ono, bolesti. Češ, šta si ti rekli? Šta si ti rekli da igramo, niste čuo? Tam Kensha i? I zilana. Pa iskreno mogli smo to, ja sam teo, ali ja mislim da nemam zilana, iskreno. Da nisam mogao da ga nađem. Da, nemam ga. Morgana nije bot laner, pa nije heroj, ali kad imate Master je Tarika, vjerojatno jeste. Da. Ja šajim se majica na pranju je, došto sam išao s njom u teretanu. Jebih. Ja su nam zapali ova dva idiota. Ban, Tarik and Yi. Thanks. Pa banovat ću ja Tarik. Ovog Master je. Koliko godina igraš LoL? 7, tako nešto. Da li očekuješ 13-godišnjake ispred kuće do sljedećeg godina uz Shinese i dobre rezultate? Gle, to će biti sigurno dobre rezultate sa Shinese, ali pa ne bih baš volio da sam ispred kuće, ono. Nije samo moje kuće, da učim dve kuće i familije. Okej, dobro je, brat, imaš dve kuće, jebate. Ne, mislim, nije moja kuća, razumiješ. Okej, ne, od flex, znači onda ti dobiješ po 1000 evra donaciju, okej, znači i još sex tape, da ne pričamo o tome. Daj neki win test, bilo bi red, brate, ali polako. Polako, sad ćemo. Ja sam jako pesno što je kasio, ban on svaki je. Johnson TV, post, brate moj. Pa ne znam šta ti kažem. Hvala za subscribe, Burac. Hvala za subscribe, koliko meni fali subscribera za 13.000. Znači, ako još uvijek niste subscribe-ovani, subscribe-ujte sad, treba mi još 6 subscribera. 6 subscribera i moj život, hvala za subscribe upravo sad. I moja životna želja do 13.000, mislim nije životna, šalim se, idemo do 100.000. Ali ono, 13.000 je na putu ka tome, tako da... Ode sena, je. Šta će da ti pikujem, Nikola? Ništa ne želim da mi pikuš. Nema me zajebavaš. Ništa ne želim, šta? Hoću da mi pikujem, pikuj mi Leonu. Pikuj mi Nautilus. Nikola. Zevs Minister, hvala za subscribe. Nikola. Pikuj. Nikola. Dobar je. Apelios, a? Pikuj mi... Apelios ne pikujem, da? Pikuj mi Syndru, ajde. Retarde, jedno samo sam te testirao, brate, da sam znao da ću krambuloš ovako lako pod pritiskom. Ne, nisam ni vidio da je fucking open, a dobro je, dobro što mi nisi... Auuu, Kendrutu izvuku, okej, ili da nas, brate. Dobro što mi nisi fucking pikul. Kendrutu izvuku, okej, ili za nas, brate. Tu nije Kale OTP, jo, on nema nijedan game na Kale, on je lik retarde, brate. Da, gotovo je malo, a? What? Ja sam mislio da lik mainuje Kale. Hvala za sve subscribe-ove. A, brate. Ali, ovaj game malo izgleda loše. Hvala sve stalpove, Červim, imam 13.000 subscribera, hvala vam, ajmo ide. Barda i Veigara, brate. Tesla se skida go sad, officially, brate. 13.000, skidamo baku prasjeta sa trona, idemo još jače, još više, da ga unakazimo, razumete, ono, niko nam nije ravan. Au, samo da nam nije ravno ovaj Veigar i Bard, znači dobio sam temperaturu, razumete što igram protiv njih. Hvala vam svi za subove, za sve lajkove, evo mi jedan poljubac i za... Do jaja, ono, za donaci, ono, lik mi je donirao, brat, celu platu. Ja, jedan poljubac i od mene za do jaja, brat, zato što je lik Isus Hrist. Dobro, Nikola, ajde, sad stvarno, brat. Jebi ga, moram, brat, ono, šta da radimo. Ono, Nikola, želi još jednu donaciju, sigurno, brat. 13k svaka čast, Burac, hvala ti. Nebo je granica testa, idemo do 2 miliona, brat. Dobro, nećemo baš 2 miliona, ne želim da budem toliko poznat, volio bi stvarno, ja stvarno ne, ja sam bio sa bakom u shopping mallu, nije da sad flexujem ili... O, brate, znaš koliko su ga ljudi, ono, nije da su ga, ono, zaustavio da slika da se ovo, da ono, brate, mnogo je, znaš što je mnogo, lik ne može, nijedan shopping mall, ne može nigde da ode. Bukvalno ne može, brate, a znate kako je Teslasu kad izađe iz kuće, znači, oni njega... Hard abuzuju. Znači, bukvalno. Zašto dobijam toliko subscribera odjednom? Šta se fucking desilo, bro?
Ko? A brate, možemo da igramo, stvarno, ne samo da odigram game više, brate, jebno mater su došle. Ne možemo prelaziti da igramo, znači. Znači, sami se samo igram, bukvalno, zato onako... I meni se fucking igra, Harsin se fucking smorio. Ukus loše gejma u ustima, od prošlog gejma, i onda želim samo da ga izbacite u novom gejmu, i jebeno, brate, sad neće da mi fucking daju game. I još uvek ću da banujem Tarika i Masterija. Actually, možda su oni dočevali zbog Tarika i Masterija. Moguće. Tesla zbog prozivanja direktora i ujedno vlasnika tim posljednje su plaze za sljedeći mjesec, brate. Ne bi ja njega nikad, volim ga, brate. A jedno 24 sata stream, ne mogu, brate, znači previše to. Iskreno, previše to za mene, imam i vežbe svaki dan skoro, tako da ne bi bilo moguće, ali... Oh, hvala svima koji subscribe-ovali. Ono. 4, 5, 6 sati mi je maksimum. Mislim da je 6 sati mnogo za mene. Pozdrav, jesi ti Vendetas. Nisam, našli ste pogrešno lika. Nije toliko dobar. Može jedna Tristana, da sam dobio midlane, verovatno, da. Kako baguje sad YouTube, samo mi dođi dropa mi viewera, brate, na nula. Svi ako ste novi, svi follow na Instagramu. Svi ako ste novi, zapratite me na Instagramu. Zapratite me na Instagramu, Nikola Senpai. I subscribe-ujte se na moj YouTube channel, Nikola Senpai. Follow me on Instagram. Oh, brate. Tez, zašto mi se ne pojavlja ovo što pišem u live-u? Pojavljaju se, brate, vidiš da se... Pojavljaju se, brate. Mislim, ja vidim, brate. Može jedan stream EBL na 10 minuta delaya da vidimo kako se magija dešava. Au, mislim da ne možemo. A ne možemo mi to da radimo. Zato što bi nas Shanghai Fajnovo ono... Da. Izbacio bi nas iz slike. Zato što poenta je da EBL, da Fortuna ima najviše gledalaca, da svi gledate, razumeš, tamo da ste ono... Tamo, razumete. I ne možemo da streamujemo tokom... Znači, da mi ne igramo, ne možemo da streamo tokom EBL-a, a i ne možemo da igramo, mislim, nemo glupo bi razumeš bilo, streamamo mi. Ono, kao već oni streamuju, znaš, sa casterima profesionalnim, oni imaju studio, razumeš šta, sad ja da ga... Ne razumeš, ne bi im sad sve gledali, naravno bi gledali dosta, mnogo ljudi tamo, razumeš. Pa ne, realno bi gledalo mnogo ljudi, brate, streamu ti, brate. Ne, slušaj ovaj komentar. Šta kaže baka prase, pre nego što prdne, ide ga. Actually je dobar, actually je dobar. So fucking good, je. Oćemo jednu lonu, a vrat. Može, a? Pa šta osjećaš iskreno? Osim blica iskreno. Možeš i blica ako ga osjećaš. Neću. Jel se plašite energy pod Wizards? Trecen se iskreno. Da. Posle včerašnje gamea jok. Ne znam. Ja ne znam, neću za Nikolu da pričam, meni će gledati mnogo slopi, znači, dva autofila ljude gubi, razumeš, do 25 minuta, nemoj da se šalimo, brate. Nemoj da se šalimo, razumeš, brate. Oh my god. Da li koristiti Veigara za supporta? Nije toliko dobar na supportu. Dobar u nekim scenarijima, ali mnogo retkim, tako da ti nije bordo ih vežbaš sa to. Pukes a little bit. Ne znam podrigam dok se govorio to onako, pošto dva puta stvarno podrigam i onako... Jebote, mi igramo protiv Shigende. Meni ulazi u game, šta? Pa, meni ulazi, I guess. Kliknuo sam, samo mi ubacilo reconnect screen. Nije mi, znaš, ni ono krenalo da mi ulazi u game, okej, evo ga, brate. Nije ni krenalo da mi ulazi u game, samo me fucking stavilo onako reconnect screen, kao mrš! S koje bi pare igrao Kalisto na EBL-u u buraz, brate, pa za... Ako uđe u metu igrat ćemo... Za 1000 evra može. Iskreno i sad u ponedljak mogu da igra. Za 5 ćemo da igram. Gle kako je lepo, češće da pomenem. Gle kako je... Uuuu... What the fuck? Ja ne ogoj. To ti ne možeš. Ovi moji fucking komentari. Jel Stefan streamuje, ja streamujem. Nekad Stefan streamuje. Ko je Shigenda top laner za Rogue Academy? Daj pravi opet mic check. Mic check neće biti, evo, ba zabranjen mu je. Neće biti, zato što neki ljudi ne žele. Zabranjen mu je da napravi mic check. Zato što je to fucking hard cringy. O! Ma, brate.
Tasteless. Okej, okay, protiv oca. Igramo, ti si se namestio, Buras, ti si mu dao. Ti nisi pogodio, ej, izvini, gde je bilo to? Tebra lik je fucking otac, razumeš. Što, ne, Conqueror igram protiv range heroja i neću ga nastavljati. Lik je tata, brat. A ja vam ugovoru da morate da haverujete jasno pre pika. Nije, brat. Hvala za sve tabove, sve lajkove, nemamo ništa tako ugovoru. Ljubim vas puno. To igram protiv Mazahara, bot. Jesus. Pa možda. Yes. Ja bih rekao da igram protiv Ziggsa, vjerovatno. Zato što je on autofill. On je off-roll na midu, pa je vjerovatno da ovom niko da igra mid. Kako se došlo da je? Sam mišljio viziju, ja mislim da on drugi najbolji AD carry post Nikola. Nikola is just a little snake. Ako mi doniraš 15 evra, da li će biti mic check, buraz? Doniraj pa da razmisli. Doniraj pa da ti kažem još jednom koliko moraš još da mi dodaš. Kakva je Diana po tebi? Vidim da puno njih bana. Mislim da je Buster kad igra, ne znam ono, kad lider igra ili tako neko fucking izgleda Buster, ali... Treba da ovo seeda ode na medana. Znam pa da dabao sam ga, razumete, ono... Ali nije vort. Nažalost. Vlati jeste bilo vort, what the fuck? Nije vort. Doći će nam Rexa iza nas. Da ga osjećaš, a vrati? Pa nije da ga osjećam, nego smrdi na govno. Istina, a naš opet Olaf, brad. Opet imam Olafa i opet je lik... Ako pogledam neko Q na bardu, ja mogu da golinam. Ne možeš da golinaš, zato što je Rex je tu sad, nama je rod. Ma ne. Ne bi on nas, brad. Kad je nas jungler gankao? Kad bi nas jungler... ...campovo? Opa. Top. Opa, ok, top. Low. Imam stan uskoro. Slobodno, Nikola, slobodno. Tvoje. Imamo kad njemu... Au... Q za dve. Nemam više manje. Lagano. What? Vidi koji creep lock sam dobio, jebat. A, dobro, likuj tu mašinicu. What the fuck? Ovo je bilo so funny. Koliko sam clean na Leoni, brad. Ah, actually si fucking insane. Ste vidjeli kako sam bacio, e pa onda Q! Ja hoću reset je po tebe. Da. Možeš ti da mi uzmeš jedan, nije? Da, i onda ti da back. On ti još slumiru. Ne, ti možeš odmah već da backaš. Fuck! Vidi sam u back, pokupit ću ih ja sve. Hoću pare, hoću XP. Hoću svoje pare, pare tvoje keve. Daj mi svoj novac. Znaš tu pesmu radi? Bura, znači izbio si mi fucking mozak od toga. Ja ne vjerujem da... Znaš tako mi to? Sve kripuje sam, sad si jebao koliko si mi fucking izbio mozak sa tom pesmom, brad. A, ja sam kriv, zato što si debil. Da, brate. To je to fucking... Rak sam dobio te pesme, znači je. Ja sam kriv. Vidite kako se ponaša Nikola prema meni, kad niko nije. Sad znate, the true face of Nikola. Jel sve vrijeme pričamo engleski, da? Da, no. Osim ako Teslasu ne moram nešto da nacrtam, onda mu kažem. Alo, ja me ne kapiraš. Volim vas. Vi ste zaslušeni za sve sabove. Možemo ovdje, ovdje će bar da prođe 100%. A, video ga je. Gledamo. Reši ga. Reši! Daj bojem ovog lika. Čekaj. Čekaj, molim te, bura. Urek se iz njega. Našao mu i dalje. On nema shield. Tasteless. U nema mane. Bez. Nema mane. Sonoj. Čekaj. Sad sam dobio mane. Oh my god, koliko je to bilo cringy Tasteless. Nisim imao mana. Actually, bilo fucking bad. Nisim imao mana da bacim. Ma nisi morao double ovo što pokolim sam. Samo si vokapao i kill ovo. Double, brate, tata.
Razumete, znači Nikola me peer prešovao, nikad, znači ja sam mislio da je bad i nisam htio da pogledam to namerno. Pa misliš mehanički si odigrao bad, da, i onda... Misliš mehanički si retardiran ti, brate, mehanički ti u glavi nešto fali, razumeš? I neko tebi donera tolike pare, jajks jebote. Aj, ja se osjećam se sad jako bad za tog čovjeka. Da me ti ne... Osjećam se bad za... Opa, ovo je bad. Bad. Idi na njega. Nemam mane, brate. I'm fucking dead. Pa što se ne pekuješ više, nego mi tu playiš i samo da mi kukaš da nemaš mane. Molim. Ne, zato što nemam fucking W. Za koliko? I zato što je iza nas Rexa isto. Za koliko? Tu je, brate, on iza nas. Sad nije više. GG. Bekujem. Imam ovaj boot. Roll my meat. Hvala Bogu, pa se sklonio tada. Još ti nisam poredio pjevanja, brate. Au, brate. Zajebavad. Brazil, ono na IBL-u, kad je sljedeći game, brate. Pa na IBL-u, okej, ali na ovome nije. Na ovome je kritično, malo. Na ovome je kritično, da. Jebate, Katniss Evermeme, brate, malo trola. Evermeme, Schengen, da otac. Au, ovo je ultimo, jebate. Ja se uzim. Uuu, gledaj kako se ukinuo moj farm na midu, bro. Ja sam jungler, jebat. Kad se flame-uju pričamo o srpskom, to da. Ali to obično posle game-a, pošto ja ne želim da stvaram negativnu situaciju tokom game-a. Obično Tesla sa... Ja samo, znači, posle game-a samo mutiram Nikolu. Posle game-a zna da ide, ono... Zna da ide da hard part Tesla. Pošto je on meni tokom game-a stvori hard part, ja njemu posle game-a, ono je. Ne, meni Nikolu... Bard Roma, Bard vrate lik tiltom. Lik je tiltan. Kad igrate sljedeći put ekipa Shines, igramo u ponedljak. Prvi si mi pola pitanja, ali malo kad igrate sljedeći game. Ponedljak. Jebi ga, brate, kad igramo... Stavi mi Fortu i idi Romoj. Nemam borda. Čekamo, brate. Gdje su ti borda? Nije genka borda. Pa nemam. Gdje su mi? Oh my god. Al' gdje otišla moja fucking likuša, brate? O! Jebi ga, brate, me bardi na botu. A ono? Ha, on se sad šiba kad sam otiš. A do jaja, lik je mrtav, brate. Rekse nam dolazi. Ja nemam flash. Imaš ward neki iza nas? Imam iza, ali imam od. Ne bi trebalo proći to. Prošu sveć, već su tu u fazu. Prošuva. Ajde njega. Oh my god, koliko sam fucking tilted. A čekaj, Rexa je fucking 100-0 jebote, ja ne veram. A. Holy moly jebote. Quadra kill dobila Rexa, okej. A kako ovako bad, like holy shit. Kako sam gamao i ovako... Ma nisu tu oni sigurno. Pa nije pitno, nisam bilo. A mogli smo da ih ubijemo odmah to, by the way, da smo odmah krali na baru. Da mu odmah forcemo flash, možda bi bilo bolje. Actually, tu. Nemam ult. On nema ult. Znam, ali ne treba ti ult. Gdje si ti, gledaj, gdje si ti, buraz? Zna, pa ono, da ga isforcaš da ne ispošao tebi. Ti bacio jedan sidu, brate, da forcem ga. Whatever, brat. Svarno, nemo bliže. I'm open samo, brat. Holy fuck, ovo je gdje ne vrlo to. Ovaj game je officially fucking over.
Pa mi idemo na... TP ovo će se za pet. Za pet se TP-em tu na njih. Pa... Tu sam ja. Oh my god, please. Ja sam dobio ulti najzad. Ajde mi, don't ispuš. A možemo njih prati? Da, da, da. Liquid was too fucking clean. Ja mogu na njega, ali mislim da zna. Nam malo zna. Da, malo piša usta svakome. Hoću joj minjene. Ja backam sad. Koji si rank? Daj mu njemu. Može poz jasno stari. Poz braći moja. I stari i nove. Volim ko da su od uvek bili ovdje. Ali ti skočili Leolicu od kada igraš u IBL-u, brate? Pa ono, da brate, uvek, mislim uvek je tako. A igram i ono i u Bakirnu timu, to pa ono glasno. Ma kakav sam i QSS, moram da idem fucking zonju, ja mislim drugi item. Koliko je fucking prefit ono lik. Ali treba mi QSS, treba mi svi itemi, bukvalo. A, hvala, brate, ja dolazim, ja sam mislim. Aha, tu je i ovaj obvijesli, brate. A ne mogu, brate, ovo je tu god, brate. Predobar je ovo, enemy jungle, ne, roll swapujem na jungle sljedeći game, by the way, ICBA je stvarno. Ne znam kako je lik 100-0, brate. Like, on je došao namo na bot i on je već bio 6-0. Koga je to? Aha, okej, bolji midlaner, da. Ovo je lik ima 60 minjone, ja nisam ne provalio... Romujemo na top, samo romujem, neću da lane na bot. Ala Meshiju, ma da, jebe ga, bolji jungler uvijek pobeđuje. To svi dobro znate. True, brate. Ajde, molim te, skoči na njega, brate, da fucking napravimo nešto, ono. Crčiće ono, brate. Šta će crći, brate? Svi si lokovaću ga za, ono, 30 godina, lik neće znati gdje, brate. Ti nema šanse, samo da uskoči, brate. Mislim, gubimo game, razumiješ kao god, bolje ovo da, brate. Tu sam ti ja. Bravo, doktore, brate. A bravo, doktore, znam si ga basic atakovo jednom, brate, debilčinom mutava, brate. So fucking bad, brate, holy shit. What the fuck, znači ja ću izgoreti, majke mi od ovog barda. Ali kao to. Dobro, vrst je iskren. On je verovatno imao šta da... Da. Samo što ovaj lik farma boli ga kurac, brate, da ovo to. Nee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 
Report Keanu, ali neće dobiti ban, di da reportam. Ne, šta mišljam nam abortus u suportu iz War Kids-a? Nije, mislim da je Clocks okej, brat. Za EBL. Kad opet igram, šalim se ekipa u ponedjeljak. A, koliko sam mad, brat, koliko je Keanu loš. Može poziv Makedonije, poza Makedoniju za braću moju. Koliko je fucking disgusting, bro. A kako on 14-1, ali no joke. Dobro, sad je. Pogledala sam Keanu i Olaf. Gdje je bio Atrox, ja nisam vidio. Na Herald. Midu na midu. Na Heraldu je. Atrox je na midu. Ma, Rexa sam te da kažem, pičku mati. Aj, dolazimo ja iz leđa, a ne možemo sigurno, znači tu je. A, on je slab. A vidi, o, velik mi je tu. Ako mu skinim Blackfield, okej. Moram bežim, ali moramo na njega. Vidio ga, viš? What? Ok, jedan bot push. Ako mislim, ako skineš ovom retardu, ja uvijek mogu da mu... A ne, kako da mu skinem? Kad sam K1, ja imam isti range kao on.
Ako sam ja u range da mu bacim W, on mene ultuje odmah, ja sam fucking dead. Fucking doom, buddy. Iskreno, možemo, vjerovatno da ubijemo. Možeš ti to odmah. Okejši je, okejši. Je li ovo Rex'e monetarni? Da, da, tu je bilo Rex'e. Okej, aj sad beži. Titalom iz X-a. Dolaze svi, brad, ove gemovi su vam najgori, brad. Povraća mi se u game. Beži od ovo. Ubijemo barda na lane'u. Ono na blue buff, okej, dobro. Nije, nije ono blue buff. Ne bi trebalo da. Znači, ubijemo barda na lane'u, ili dođe i krenem da roamuje i ubijem i svakoga na mapi. Ja bih backao, ti uzimaj free farm na midu. Koliko heroja najviše igraš? Pa nas, Nautilus, vjerovatno sad trebam. Koji najmeta heroj, menja se tako. Brat, ne znam koliko heroja da igram, počnijek sam, imam level 6 fizi garano, sam prekruče sledđa. Holy shit, koliko je on prefidon, ja ne verujem, znači je. Ma, gotovo. Samo da upravo nije. Please, please, yes, brat, ajte. Lik me napada iz tripičke materine, vrat. Al' so boring je, vrat, ja ne veram s ovim. A, tužna ovo bilo, vrat. Ovaj game je bio tužno. Svaki game je ovako, vrate. Šta bi ono protiv nesretne zvezde? Pa ništa, vrate, klasika samo jedno običajno. Koji mi je omiljeni hero za jungle? Eko. Ne Olaf, pošto Olafa banujemo sad svaki game. Al' ne za njih, nego za sebe, da moj tim ne uzima. Vi piše Genda Goodzigar, pa da... Če, ne, ja moram sam da pogledam ovu Kianu, brate. Kianu midlane main. Midlane LeBlanc u Antrik. Jesi zadovoljni čarašim, ja sam pa sve ono, imali smo neke greške, ali zadovoljni smo overall. On je first time u Kianu, brate. Kolika je plata jedan profi igrač koji u suštini vi igrači zarađujete, brate. Ne, pozdrav, ZDR. Opa, nova ikonica na YouTube-u. Buraz, jesi najzda promenilo, brate. Ja vam se sviđa, bro, iskreno me se mnogo sviđa. Nikola je proveri ti za mene. Topina je Boraz, brat. Ajde, samo proveri. Topina je, ma da, promijenilo ti se. Ne moram me zajebao. Ne, ozbiljno se. Samo klikne, bro. Je, promijenilo se, rekao sam ti. Pre koga ide tu poneljak War Kid za... Morao sam da ga fucking mutujem. Pozdrav svima, Teslas nema ruke, true. Kakav si, evo, moglo je bolje, iskreno. Šta misliš, ali osvajate EBL? Potrudit ćemo se. Koji mi je omiljen AD carry? Kajsa, vrlovatno. Tessie, evo me, tu sam, Tessie nije bog igrice, ha ha ha. Jel ti baka drug? Jeste. Lik koristi TeamSpeak, lul, W, pa ne znam, ja gotivim da koristim TeamSpeak. Ne znam, ne gotivim Discord uopšte, brat, baš mi se ne sviđa. Kako izgleda i sve to. Pozdrav, pozdrav Filipe. Ček da pogledam da imam šta je. Igram li Dravena? Da, igram, ali ga baš ne volim tog heroja. Ali naravno, igram sve. Stefane, što igraš AD carry-a? Pa došlo malo vreme da se igra AD carry, pa zato malo. Ček da imam šta... O, jebi ga, malo sam pustio LCS da vidim šta radi. What? Mi svici su pobedili, ja ne veram, brat. Kako je Misfits pobedio protiv SK-a? What the fuck? ASN-a? Možda, možda ne. Vidjet ćemo. Jabano je fucking Olafa, neću, sad ću igrati protiv Olafa i Olaf će biti Isus. Ti si bog ove igre, nisam baš toliki bog igrice, iskreno. AF Elio sa pika, a iskreno smorio me, fucking Felix. Ćao Nikola, narkomanski pozdrav, pozdrav Burazi za tebe, Gene Game Van, možda preko sutra. Zašto si toliko bled i ja samo tako izgledam? Jel će Bako uleteti u sljedeći game? Uletit ću u neki game, ali za to ćemo tek vidjeti koji game uleće. Aphelios je dalje boosted, a busted jeste.
Šta nisi bog, ti si tata igra. Fuck, jebote. Au, oh, jebote, Leona... Leona mi svoča. Hey, wake up. Je? Je, mute, unmute, ostav se bukvalno sam. Da igramo, u ovo sranje. Aj, reci ti šta želiš. Ja stvarno ne znam, red. Ne znam ja. Bukvalno mislim da tam Kench mora čak i najbolji. O, jel ti, tebi se to toliko igrali, šta? Ne, ali ono, ne znam šta drugo, ili trash, a trash je ono... Touch. Ja igram Cassio, imam boli kurac. Oh my god. Apsolutno mi fucking boli kurac šta ti igraš. Jer mogu si... Mogu bi da pobedim neki. Beskoristan si sve jedno. Tasteless, more like... Useless? Ja to nisam rekao, šta tako, šta to imaš tako loše mišljenje o sebi? Trik je boosted. A jebi ga brate, pa to smo svi znali. To je istina. Šta više u Rakanu za low elo? Pa ne znam, mislim u low elo vjerojatno možeš sve da igraš brate, ako hoćeš. Ako se baš potrebiš. Ali bolje... Moram da ga mutujem da bi mogao da pričam. Kako se živi od e-sportu u Srbiji, pa onako okej. Okay. Nisam promenio rune, fuck, zaboravio sam. Sad sam trebao da odim Conqueror. Jebi ga, nije kod je fucking bitno, sve jedno ćemo izgubiti. Mislim, nećemo izgubiti, nego će ovaj, kako se zove, jungler odlučiti game. Možda odgovoriš zašto si se vratio na Balkan, pa imao sam dobar tim. Kako je feeling kad sa 15 gledalaca dođeš sada do 150? A, buraz. Ono moje, znaš. God. Nisam mogao to, ono, seriously da gažem. Pa mislim, ono, topina. Cool. It's a cool son of a bitch. A baka nema od e-sporta novac, nego... Kako se zove, od YouTube-a. A Grandmaster sam na main accountu. Ovo sad za... Sa Teslasom Duok ju se igra sa ovog accounta, buras. Gde mi je šajim se majica? Na pranju. Morali smo juče da nosimo tokom gejma, to mi je uniforma. Bordova će samo ovdje imaju da nas fucking invadiju. Sound resume. Mutuo sam te bio pošto ne mogu stvarno pričam o tebe sa svojim chatom, tako da ono. Istina, istina. Eto. Ako budete igrali Wizard, šta misliš, hoćete li pobediti? Pa potrudit ćemo se da pobedimo. Ima li ih u nakazima, bro? Actually, ovaj skin je 100 puta bolji, brate, obično nego oni malo pre. Ah, nije da skina da grače. Pa ono, tebi ni skin ni ništa, brate. Tebi ni... Ništa ne možda ti bomo, brate. Došli do 13k, bravo, brate, hvala vam puno, ono, vi ste ono. Ovaj game sam trebao da odim Conqueror, ali sam zaboravio promijenim rune, jebik. You guys. You made it happen. Pa ne moramo da mu lišamo, pa znam. Za malo to mu kradem sa tim mojim auto deckom, jebik. Šta mislim o mateu sad, pa... Nije toliko lošo. Kanta jebik. Trebao sam verovatno malo više da ga stavim. Pošto dokazuje da je bolji od Saulius-a, ali on, Saulius je... Ja mislim da je Saulius isti kao on, ono, on je fit. Uff, da sam pogodio, bilo bi lepo, vrat, iskreno. Boli, boli. O, ne možemo kontestami. Hvala za sve sabove, samo da čekamo da dobijem. Hvala svima koji su subscribe-ovali, ako ste novi, subscribe to my YouTube channel, hit the bell button down below. and follow me on Instagram, I post lots of pictures there. U jednom godišnji Nikola, znači, čekali smo u jednom godišnji, znači, napredno sam igra na Stasis, voli Nikola Senpai LOL. Ako gledate, gledaš kako nas pune, razumete, malo mene, pa malo Nikola, ovo mofo, tako je, bro, samo nas napredno na Instagramu, da. Follow me on Instagram, link is down below. Lagani.
Opa. 1 na 2 je umrli. Ojsa. Idemo. Rešavaj super, lik, super, znači. Super, super. Lik ih je rešio. Oh my god, zašto nije otišao ono gore da udara taj creepy od? Istinski nas. Imaš od njega? Ja sam tu da se pojedem. Glow! Ah, fuck, brad. Blokirala. Hvala svima koji su subscribe-ovali. Nema na čemu, Nikola, ja sam ti bio prvi subscriber. Nema me zaboraviš, kao postavim popularan. Ne, nikad. Nikad ne zaboraviti. Hvala. Murfkijan će, dobro, nije bilo malo boosti za ovo. Level on, ali ono, dobro da se regenerišem, razumete, 300 na sat. Opa, šo, dolazi bot? Znaš, ja sam onako u pustinji, brate, lik, i onako vodu dobio po prvi put. E, to sam ja. A, izgleda je vodu. Al čabi kad je vodu on. Jebi ga. Jebi ga. Jebi ga. Ruku polome. Ona nema mana, brate. Opa. Ja. What? Šta je mene one-shotovalo, brate? Buras! Šta je mene one-shotovalo? Ja ne mogu da verujem, brate. Još sam bacio, ona mi je ignite-ovala, brate. Jebi ga, one-shotovali se. Kako? Pola ona. Mamo što pičku materijeno, brate, ne igram sa igrica više. Koji kurac? I ovo bilo, brad. Kako bi sad rlivo ovo game, brad. Oh. Ja nisam insane, ili šta? Bravo, bilo. To ne play što sam ti pričao u screenu. Ne, da te pojedem, jebim ti mamu, ti si pobegao od mene. Oh my god, mislim da neće stići da mi fucking udari, ali ne veram, brate, da li to uradio, ono. Oh my god, ja sam fucking... Beži, ne može da budiš to. Aaaa, brate, samo zašto nemam fucking approach velocity. Fucking minion dima, šupiti materi. Nisi zbog toga omašio magiju. Ja sam brži, slovo ga je šako. Kao god bi išao bi brže ka njemu. Znam, ali imao si dovoljno range. Nije zbog approach velocity. Pa trču bi brže ka njemu, zato što ga je slovo šako i prvi put i drugi put. Ne. Na enemy je samo ti kad ga slovoješ, onda ti ideš brže ka njemu. Da. Pogledaj, pročitaj sad. Pročitaj sad. Ili fucking bilo ko ako je mojih imperov. Ti ako imperuješ, a tvoji ako su imperu od bilo čega. Ma ne bi. Rešili smo Tasosa, pa je zato učutao. Dobro, umukni, brate, molim te, brate. Jebeno, neću kod mene da dođe, da te fucking pojedem dok ti je Fizzfade došao ovde, brate. Jebeno si... Ali što se tiltuješ? Sve jedno je fucking gotovo, imamo šta klona u džungli, brate. To je fucking hard obvious gotovo. A Giga Fast Track 57 lik otac, brate. Fucking me one shot, mnogi mi slomili likovi, brate. Nije me ni ignite-ovalo lik. Lik što me ne ignite-o ubijeno, brate. Ja igram fucking low-no, brate. Im 30 damage, stanovam ljude na ono, kikirikijem i gađam, brate. O, što je to? Gledaj ovo, brate. Čak lon radi solo break-a, razumeš, level 4, brate. Boli ga Joka, brate. Ajmo Syndra. Ajmo Syndra, brate. Ma jebe zmaja, brate. Moram da mu se osvetim. Ja ga jedam. Dobio sam šatan. Dobro je! Ne znam gde je ovaj. Ko? Jungler? A, Leona. Evo ga. Evo ga. Ali se vratilo, ali. Ne mogu Dr. Moon da ti kažem gdje.
I'm a shark clone, brother. Pazi se. Imaš ult, možemo rootujemo kod njega. Pa možda. Jel ga on uzao ili šta, nije? Ne znam. Mislim da nije. Ga rabiš još, što je ovo? Sad ću ja da dođem da ga uzem. Gdje je jako sve? Aha, ovdje otišao, lol. Radio li puš. Aha. Ja čekam, ja čekam, čekam. Sad ćete pojesti. Vi ste fade odnosi, imam id za 15. Okay. Jel to omnistan 300 fade? Pa izgleda da jes, vero. Ti zna nešto, mi ne znam. Aaaa, brate, nemoj šaklona, ja mislim da gubim ovo, brate, hard. Lik mora da ima 60 da pobedimo. Please, please, videla si ga na boardu, please. Ja mogu da ultim iz ovo liku šako, priđi minjenima. Ma ultim, jebeš. To ja. Šako nije htio da ide samo. I'll make the solo plays, brate. Nice double, actually. Nije flashovalo do toga. Ne znam da li ima. Ima. Mislim da je imala i heal. A, imala je. Ajde ispušamo ovo, brate, da tako. Imam 1500, evo, ti sigurno ne isto tako nešto. Be fucking rich, baby! Shine se! Shine se! Pozdrav Nikola Cvele iz osnovne. Pozdrav jebote Cvele, Isuse Hriste, evo te, gde si ti? Cvele, burac Cvele! Ja, Cvele, brate! Cvele jebote, brat moj Cvele je! Pobratim. Što ne gledam G2, buraz, pa ne mogu sad test simulator da streamujem i čekao sam ga ceo dan da igramo, pa ću posle ću gledati vod. Big gledati. Virtual hug for you, thanks, brate, te ja mi treba mi sa ovim testa, sa ovim abusom, mi treba fucking virtual hug. Mislim da bi u njih bili bolji brown bar. lik mi je mutovo emote, ti si me... Šalji tog majmunčića, brate... Ako želite, ako želite majmunčića da vidite kod mene i dalje na streamu. Actually, na main accountu sam stavio ono prase emote, znaš koliko je funny, brate. Baci na face, aj, brate, pogledam za svaka zašim game, brate, ili kad umram. Ono, bliže ovo drugo, brate. Ja mislim da je tamo moramo da idemo. A, to samo da provjerim naš TT morda, ali da me iskokićaju. Ovi radi naš Heralda. Ja mislim da će sad Mundo, brate, da... What? Ja neću se flash. Opa! Ono, čovjek ima kartu! Pa da, ubili su me samo ovako. Bro, svi su mi došli samo, brate. Imam ovaj ja stepen za 10, ali on nema pojma. Jebi ga, brate, svi su nam došli. Šajn se pokidao juče, ma rešili smo. Ma kidamo kao što i sad kidamo. Nikad više ovaj minion tima. Sada je se čuvat ću. Bavim se naši ljudi fucking mid plate-ove, actually. Actually je board, brad. Što je najcrnije fucking board je, brad. Liku su uzeli 5 plate-ova na midu. Fuck. Ali please, what the fuck? Kako je to balan? Udari ga u pičku materinu jebot. A nemoj da flamoš ti ga u niku kolavu. Brate, lik je fucking AFK, ja ne veram. Dolazim ja s Ultian, Mi smo drugu, tier 2 uzeli isto jebote. Treba naš mid jungle smrfe, ja mu dolazim s Ultian. Ček. Čekaj malo. A, možda i... Ti ga imaš? Ne veram, brate. Uda, me udarila kule još jednom iz reći. Neće lik da dođe da ga fucking udari jedno, jel? Moramo reset, jebi. Ne možemo više da smo. Al' do, borite se, mi smo dek mid kule uzeli, ti znaš to, brate. Ma znam, fajn, ima tebe. Nikola se baci foil na face, evo sad ću. Set OP, ja ušao gold samo s njim, buraz. Je, true.
Jel misliš da Origin može G2 da dobije? Pa mogu. Izgledaju jako clean likovi. Moram malo više vremena za ovo, brate, da razmislim. Idemo, rešavamo ih. Pa možemo ja, da... Ja, molim. Lik ima insane damage. O, kako lik. Udario sam ga. Čekaj, tu sam. Ali, kao bi zato, brate... Ajde da, bacilo mi insane slow. Ma, Twisted Fate lik dopa, brate. A, baš mi se turnaroundalo insane. Oh my god, on je cringe, brad, da mogu da mutiram i ovog lika nekako, brad, please. Ja sam njega pogodio, tako da on, ne znam što... You've been dove. Imam mental edge, tako da on. Okej, okay, iskreno, winnable. Obviously, brad, svaki game je winnable. Često na 13k bro, hvala brate moj, Jonza. Izvinjam se svakom. Ma, samo napred pa vrati. Jurel Ustro Game i to je dokaz da je support možda i najbitniji rol u igrici. True. Pa mislim, uhvatio sam ga bukvalno jednom, ono, nije da baš da je sadno. Baš da je sam popušio game. Nije sam, ali dosta je bilo na njem. Nije to je pomoglo tamo. Ali devli sam mnogo ranije da ultam. Ja mislim da ja... Ja gledam ograta, okay, da. Solo pušem bot. I believe you. You got those, you win those, Nikola. Hvala Kristijane za subscription. A brate, set igrači su cringeri najveći, znači ako vi igrate seta i radite ove sklekove, ne sklekove, nego trbušnjake, znači, molim vas, ne želim da se ono obesite, ali, znaš, da sam treba zraviti. Opa, da vidimo top difference. Pa TFD dolazi možda. Ma, whatever, nek me ubije, samo da uzem cover. Tu sam, brate moj. Kad opet igraš ajem se ekipa, kažem ti, brate, znači pitaš ovo već 15. put, znam da si isti lik. Znači igramo u ponedjeljak i četvrtak, ne znam šta želiš da znaš, mene. Znači ponedjeljak, četvrtak igramo. I stavljamo ponedjeljak, četvrtak igramo. Ako vas zanima, kad ja i Nikola igramo na streamovima, znači testimo i... Zapratite nas na Instagramu i Nikola Senpai na Instagramu. Kako sam te pluginovao, brat moj, razumeš, ne bi ja nikad ne bi tiltovao, brate, na njega. 50 sekundi drake, hajde uzmem ovo i back off. Znaš ni smurfa? Ne smurfa. Better bot wins. Ja, fokus u dobi. Taste Vulkan je rekao da je tam broken, pa se Taste naložio nešto sad. Je, Tasteless je najveći Vulkan fanboy. Vulkana slušam, ono, razumete. Vulkan jeste dobar, ali Tasteless nisam. Ali Vulkan je dobar, to je. Sad ti ovo jungle se ne vidi, to je ono, imamo na sranje, brad. Pozdrav svi koji su došli s Tasteless ovog streama kod mene. Ej, bukvalno bolje. Što si ga cancelao? Pa... Izvijeni mi se, pa ću da dobiješ možda. Ne, neko, okej, ti ako hoćeš da intuš, ja mogu te reportati. Reporti tu da je obrovač. Commit. A ne, to je Counter Strike, jebi ga. Daj malo. I daj mi ovo, gledajte, nice. Nice. Kako ide, evo, lagano, scale-amo malo sa Kathio, tako da ono. Pa ono, kako drugačije, nego... Ja ne razumijem šta ovaj lik radi ovdje, zašto? Pa sad ćete prošnjake da uradi, razumiješ, par komada, gledaj se da. Ajde, odradi da te vidim, brad. Ajmo tu. O, imam ja ping. Nemamo šacu, brad. Ajde,
Mislim sam. Pura slike. Tri malo balansiran. To je fajn. Ja sam okej. Okay. Ona je kupila svoj egzodija. Ovo nije fajn. Ovo definitivno nije fajn. Ovo definitivno nije fajn. Ja imam double-ove, ako možeš ka meni. Ja moram out, moram out. A, mislim da ću do ovde dođeš da me povedeš to preko. A, nema šta. Al, ove šako je so bad, jebote. Znači, ja ne znam što samo nije otišao na Twisted Fate-a, brate. Ja ga bacio u miasmu, ali da, brate. Ove iš, šako on je fucking hard inter, no. Jebe ga, to se desi. Ali ja moram da kupim i Morello i fucking Banshee's Veil. Like, to je so annoying. Znači, volio bi da jednom imam boljeg Zangora. Jel ti se vrati mana? Vrati se fazon ono, bukvalno... Jedna mana, bukvalno, koliko je zna. Nebitno je. Ali uvek ga fazon last hitter sve jedno, automatski. Jedan po blue buff, fuck that. Ajde, ja ću resetam, vrati. Pa jeste Marim dobili Majcor Bakio, vrati. Valjda dobit ćemo ih. Polako. Dobili smo neki. Čajem se mnogo je loš, nikad neću igrati u nekom timu i biti prvi lol, brate. Zašta? Aha, ti si mnogo. Hvala Bogu pa si mi zapamtio nikad. Vidi koji sram kod suzgo, bio sam global, brate, ali nekako kod suzgo. Ne, nemam nijedno više igrati instalirano. Mislim da je samo ometanje. Ono, samo lol igra. A naš fucking jungler čeka plot armor, razumiješ li, ko će plot armor da kupi, brate. Outplayovala me jebi ga, sa stone plate-om, tako da je vatele. Imaš tu, clearuj to, nije pinkovala tu. Imamo ono mid pre. Čako. Čaco. Jel ga on radi, ne vidim. Syndra. Aha, pa koji će nam kurat realno mid pravio, vrati? Mid pravio za idiote, vrati. Ovo je ke... Oh, ovo je fucking so bad, znači koliko ćemo ima? Ima odap, nema svi. Ja ti blokiram. A zašto je ovlik kancer, brate? Zašto je ovlik... Ovo je li treba prvom banovati on site, ali bukvalno, brate. Jebi ga, bitno da mi je Syndra uzela blue buff. Oh my god, please. Možemo, Syndra, double me? A ona da ga vidjela neko drugo. Al brate, zašto... Kako moj lik gubi 4 levela, jebemo master više, brate, šta je sve s njima? Znači što je jungle too broken, jungle too broken, da. Moram ja da imam to, al no joke. Like, ovo je već sad hard cringe, znači koliko je, znači ovaj lik uzima munda jungle, troluje, ovaj moj šako, one trick šako, roluje game. I moja Syndra koja je uzela blue buff da bi bila AFK, brate, faza. Kad igrate po nevijek derbi, ne znam kad igramo, stvarno. Stvarno, nisam siguran, brate. Ali znamo po nevijek igramo. A ne znam, brate, ljubi. A mislim lik se zove blue buff receiver, brate. Blue buff receiver, dobio je blue buff i otišao afaka onda. Enemy su svi otišli full MR zato što je moj jungle fucking retarder. Jel taj tvoj jungle slučajno šaklon? Da, želim mu sve najgore. Da. Zato što mi je toliko game-o, lik fucking izgubio. Znači da ga vidim na ulici sigurno ga ne bi prebio, na primer. Znači isšutirao bi ga sigurno. Ne bi mu gazio po lobanju dok ne umre lik, brate. Ne bi mu gazio, brate. Ali on svaki game, on legit run down je. Ali nije to da razumeš da on igra samo da bi, znaš ono, boli ga kurac, razumeš, ti ljudi su najgori u solo kill, samo ga boli, znaš ono kao, li gubi 5 nivoa, razumeš, 5 nivoa gubi, 5
nivoa u džungli gubi. Vi razumete da vi samo farmujete džunglu, da je to nemoguće da se, da se desi. Da samo farmujete, u najgore, najgore ono... Ajmo onda bo da probamo nešto, pišku mati. Ja mogu nego pojedem, koliko je brzo mundo. A ne može, ne može dobiti mundo brzo. Ja ću pojedem ovog retarda. Molik mi bubrege izvadio, brat, super, bro. E, u 19 igrate u planetak koji se mora pizda, da, da, onda igramo u 19, tako da jebi ga, brat. Ili ćete gledati nas ili derbi. Gledaj ga, gledaj ga, šipa, klon. Ko neće da surrenderuje, brate? Mislim, moraju da su Cinder i Atrox, jedino. Ko pobedi EU Master ide direktno u let ili majo. Nije to... Ne ide to tako. Dolazim ti ovdje. Ne znam, meni treba bukvalno 6 itema da bi mogao da iznesem game. Ali neću doći do 6 itema. A ja mislim da i na 6. Mislim, ja ne znam pa ne, na 6 itema, ne, ne znam. Kako, mislim, ne znam munda, kako... Munda mogu da ubijem sa 6 itema, ali mi bukvalno trebaju 6 itema. Da, znam, no. Ali ja ne mogu da skupim pare. Ali on će skupiti 6 itema, mislim, pre nas. On ima 210, on buraz ima najviše minjona u gameu skoro, brat, ima Syndra, razumeš, Syndra farme, barem razumeš kada izgubi game, barem možeš kazi, ja sam uzela blue buff, im dosta minjona. Barem to možeš kazi, imam stone play kući, pazi. Ja čekam od tebe. Čekaj, čekaj. Aj, next, molim vas, znači imaš koliko sam testano, brat. Ne vjerujem, brate, šta igramo mi? A neko je soul support, brate, a ja, ja. Ja ne znam da su ljudi, vrate, ne znam da li... Vidi, ja ću ti idem, njega sam. Pusim, ja sam idio te. Jebik. Ma, dobro je, brate. Pa, buraz, oni se svi flashaju, vrate. Imao sam, imao sam, još. Jesu. A ja nisam i ostio, da mi četvro bleto. Yeah. A jebik, ovo je moj bot. Rekao, kako je tamo fair, dobro, brate, prošao sam ti, ono. Preposlim da je ovo zadnji game, da, za mene je fucking jeste, vred. Ja idem da jedem, da se odmorim, onda ću try hard za solo key offstream. Buras, vred, tek smo streamali sat vremena. Dva sata. Dovoljno. Pa nismo ni dva. Imamo jedan game jungle da iznesem, bar. Znači. Znaš, kancerogenom je, vred. A, jeste malo kancer, vred. To što razumeš, 5 levela da gubiš u džungli je nemoguće. Mislim, nemoguće ako ne troluješ. O, brate, u pičku materinu jebote.
Ovaj game se nije završio ili šta? Ja sam gledao ovdje. Game se nije završio, by the way. Kako se nije završio? Ne znam, ja ga i dalje igram. Ja sam i dalje in game. Ja ne znam da li meni sam ubogovalo. Marije trole. Vi ste svi kvitovali, ali game i dalje traje. What the fuck? Me zajebaš, brate. Majke mi, brate. What the fuck se desilo? Pisalo je your team je zagritao surrender i ono. Ne, pa Riot ne želi ni da sada surrender. Ovo je so hilarious, like what the fuck? Ne, Riot... Gledaj ovo, brate. Ne znam, brate. Jesus, jebate. Ajde još, ja ne igram stvarno, brate. Morat ću se vratiti za... O, čekaj, meni je zbog ovo sve. Za... Hvala što ste gledali, Nikol ti će nastaviti stream, ti ukvituješ, ma ja ću nastaviti, da. Onda, evo vam, sad ću vam pošaljem link od Nikole. Nikola Senpai, jebo dok nađem ja. Evo, idite do njega, ako želite. I vidimo se na sljedećem streamu, imam jedan naš, pa ću igrati solo queue. Možeš se vratiti čak ako igrate. Ćao! Ćao, Tasteless. Ali jebeni retardiran šak. Pa ja streamujem, by the way, dalje. Ode da spam ja. Ne da spam, nego idete jedno što lepo, pa ću se vratiti u rod. Ajde. Ma streamam ja i dalje, ono, Tasteless se fucking smaram, brate. Ma, šta klon stalno fucking into je svaki game. Raid je Dravena da igraš, ma fuck, kakav crni Draven, mrzim je Dravena da igra. Jel misliš da Milica može da pomogne Vitality? Ja mislim da verovatno nije dovoljno. Nije dovoljan on sam. Ali neki Steelback i on zajedno verovatno mogu da pomognu Vitality. Lagano se odzva ABL, hope so. Šta je sa klijentom? Ne mogu da startujem, je fucking hard bugue. I tako želite nikad brže u životu, nisam kliknuo stream, thank you. Protiv koga je sljedeći game u EBL-u? Ja mislim da je protiv WarKids, ali nisam siguran. Čekaj da pogledam. EBL... Gre Syndrome bot, morat ću nekog AD carry-a da igram sad. Challenger i Balkana, burac, gdje je... Gdje je taj... Sajt... Protiv WarKids je sljedeći game u 7 sati. Prvi game igramo. Tako da eto, to sam sad video. Imam Anivio supporta, Buraz, nemoj to da mi radi lik. Ajmo Aphelios jednog. Easy win. Hope so.
Šta, ove like One Trick Mouka support ili šta? Kad igramo odakle, igramo od kuće, Nikola Sensei is back, Nikola Sensei is dead, taj account su mi ugasili. Poz, nema šajim se majcu, je Steelback je Labrov za klasu bolje od Jack Trolla, da, mnogo su bolje od njega, Jack Troll je poprilično not good. Mislim da je jako washed up i jako trole. Najjača liga u Evropi. Mislim da nije Poljska. Verovatno ne. Da, Nemačka je najjača liga, verovatno sad. Gde igra Sakre u SK? Mislim da je igrao malo pre već game. Koji je bole Fizz Z? Kontan zamenit će Jack Trolla u Spring Splitu. Iskreno, ja mislim da će ga zameniti već na pola splita, sigurno ovog. Osim ako nije toliko, ako se nije toliko ulizao ljudima da ga neće kikovati, vrate. Ali ja mislim da bi vjerovatno trebali da kikuju Jack Trolla. Nemačka najjača liga i je po rosterima imaju najjače igrače. Koliko dugo igraš LoL? Od 2011. ja mislim, od prve sezone, ne znam da li to bilo 2010. ili 2011. Mislim da je bilo 2010. Kad je Caitlyn izašla, tad sam krenuo da igram. Najjači si brate, ne ti si buraz najjači. Napravi najbolji tim sa našim igračima. A ono, to je fucking easy da se napravi. Ko mi je main, ono što je broken. Što Milica i dalje ne igra sa Vitality, ima valjda visa issues, jebi ga. Mi Srbi nemamo evropski pasoš, tako da je jako teško da idemo. Mislim, kad imate da radite ono, ne možete nigde dodete da radite sa srpskim pasošem, tako da ono. Nemate pasoš za Europsku uniju, tako da je jako hard. Još koliko streamaš care, pa ono, dokad mi se osjeća, možda sat vremena, dva sata, ne znam. Koji ti je najbolji champ? I don't know, man. A kako si uspio najbolje da se improviš i koliko ti je trebalo iz lovu HL-a? Pa ja kad sam krenuo da igram... Kad sam krenuo da igram LoL... Kad sam bio fazon level 10, fazon moji drugari iz škole, oni su tad već bili level 30 i kao... Ti si nubarda, kao neću da igram. I to je mene fazon hard iznerviralo tad. Gledao sam streamove, otko znam, i kad sam prvi put odigrao ove, kako se zove, promo gameove, bio sam... Udarit ću mu dva puta, pošto kasnije malo. Kad sam prvi put odigrao te promo gameove, bio sam 8-2, valjda, ili tako nešto. I ušao sam u gold. I onda sam dropovao silver. I tu prvu sezonu sam završio u goldu, bukvalno posljednji dan. Oh, boros. What? Šta se fucking dešava ovdje? Jesus, jevate. I onda sam drugu sezonu tu kao fora, rekao sam ja sad hoću da budem Diamond, pošto se sjećam da je bio neki lik koji je bio Platinum, tad je to bilo, tad je bio to najveći rank. U sezoni 1. I ja rekao hoću ja da budem dobar igrač, brate, pošto sam, ja sam hard fanboy, mislim i dalje sam hard fanboy za ovu igricu. Ali tad sam baš volio ovu igricu. I ja rekao okej, gledao sam samo streamove i igrao sam puno igricu i... Se sjećam tad... Koliko je meni dugo trebalo da prvi put u životu vidim Vladimira, to se hard sjećam da... Da mi u početku bilo jako teško da igram protiv Vladimira, zašto nisam znao šta mu rade magije, brate. I... Kad sam ga prvi put video, koliko me je one shotova taj hero, to se hard sjećam. I to je kad sam ušao u Platinum, sam ga tek prvi put video. Znači ja sam bukvalno odigrao 1000 gemova, ono, i nisam video nijednom u životu u Vladimira. Moje Zaira je možda autofilovana ili nešto, pošto liko šafuka. I tako, trebalo mi je godinu i po dana da uđem u Diamond. A tad je Diamond bilo kao challenge u fazi.
2200 LP, to mi je. Strašan gamić ima da bude i je... 22 sata Forgiven, već sam rekla se, to bi moglo iskreno se gleda. Zvuči kao dobar game. Ja ne znam šta mu je Zaira radim, Zaira afaka. Moram ovako da bacim da farmujem, pošto moja Zaira ne znam šta radi s vama. Ja vidim gde je Lee Sin. Čim vidim gde je Lee Sin, onda znam da mogu da ovo kapujem jer... Oni možda potencijalno ne znaju gde je moj Warwick, kapiram ako nisu toliko pametni. Ja bukvalno igram 2 na 1. Aha, njoj baguje, nisam izvalio, nisam gledao chat. Ok, baca neki pressure sa tim magijama, tako da ok. Nemaš vizu? Ne, jako je teško da se dobije viza. Mislim, sad je kao fora napravljeno nešto kao da možda se dobije ta viza, ali to i dalje nije toliko ono. Kao... Napravljeno da je... Sigurno kao fora. Ja se nadam da će gospođu sa Baran da mi se spremi ove kripove, ali izgleda neće. Neće, ona ne želi. Ona ne želi te. Startuje kada reši te probleme, trebalo bi valjda da će startovati. Pošto ne verujem da se Seiken pogazao. Ovo je Seikenu bila prilika, pošto je Militus jebilo to što nije mogla da dođe zbog vize da igra. Da se Seiken pokazao dobro, onda ne znam da li bi Milica igrao, ali s obzirom to da su ispušili svaki game. Nisam gledao danas da su pobedili, ne. Da promeniš... malo heroje igra i Vayne zajebi više to, dosadanje heroje nije brz. Broken je heroj, tako da on. Samo se igraju, a Bane je hard useless heroj, tako da on. Jel si išao u Šantić? Jesam. Išao sam 5. i 6. razred gledao u Šantić. I onda se izgradila neka nova škola i onda sam, fazom, morao da odem u tu školu. Tako da on. To je bila... Moj elementary school, ja ne verujem ovoliko što se bukvalno AFK jebate. Koliko volim tu svoju bradu? Pa onako, ne baš. Mislim onako, okej, šta znam. Idemo udara ga jebate likuša. Mnogo si opazan, nisam. Znao sam da te znam od nekog da sam jako bodan. Možda i školi. Nije kao da sam išao nešto prema školu. Ujebate liku je 6. Kako on toliko je head, like what the fuck? Jel' Trin dobar za solo queue? Da, ali ja mislim da je jako hard to play on. Eto koliko mi skill. Ne verujem da mi likuša bukvalno afakuje, brad. Šta dobija tim koji je osvoji EU Masters? Pa dobija novac, ali bitnije je to što kad pobedite EU Masters, onda ste vi ono, najbolji tim van LCS-a, tako da faktički svi timovi će želiti vas da uzmu, da budete njihovi igrači. Dobar plasman EU Masters-u znači velika mogućnost da ćete igrati LEC sljedeće godine.
visok plasman. Na, na EU Mastersu. Ja ne veram, znači ne veram da se ništa ne dešava ovaj Link. Koliko mi je fucking dosadno. Fak, ja ozbiljno njega nisam ubio. Koliko mi je cringe, ja ne veram, brate, ona njega nije ignitovala isto. Whatever, so boring. Pingovo bih je iskreno, ali nebitno, brate. Koja sam divizija? No, ma count to diamond 1. Koliko sam ja smiren? A ono, brate, iskreno... Trebali smo tu da je ubijemo, iskreno mogu sam ja da ultujem, ali sam mislio da ću da ga ultujem. Ali Ikuša je bukvalno afk, tako da nema ni šta da se nerviram, ono. Možda će me moj tim izneti, ako me iznese, bit ću zadovoljan. Ako me ne iznese, ono, bravo. Bravo za ovu moju fokusu. Mišljenje o Katarini, pa ako si van trik, ona je baš broke. Iskreno sad je izbagovan heroj, tako da je. Dobija više stakova na Conqueror-u nego što bi trebala da dobija. Hvala za subscribe. Thank you for subscribing. Kako je Vayne u Goldu? Pa ne, nije toliko dobro, osim ako nisi možda hard vantrik. Zato što hard to play ona baš. Fucking sam failovo, brat. Htio sam ga snerom, ali sam prebacio. Prebacio sam fucking weapon. Iskreno tim enemy kad sadim fucking hard intel nego moja... Hard više intel nego moja Zyra koja alfa koja, tako da je sve fajn. Ovaj game će se dobiti. Postoji AD carry ko možda dobije ovo cancer u lane-u, pa Senna verovatno. Možda ga dobije. Ja, ne, Lee Sin je tu. Okay. A, dobro, rešili smo. A nema mane, fuck. Mišljenje o Vel'Koz-u. Pa dobar je. Vel'Koz dobar, ali meni je on onako... Situational. Wow, senpai, what the fuck. Bukvalo nisam ništa uradio.
Osjećam se jako bedo što su mi mislili da to nešto spesi. Najbolji AD carry za climb. Miss Fortune, verovatno. Ona je jako dobra u solo. Jako safe, ono, nema hard losing matchupe. Šta mislim o Sajni kao AD carry? Pa Sajno je onako dobar je. On je jako solid, ali se sad ne trudi toliko, ono, sad igra for funsies samo. Ja mislim da bi mogao on da bude jako dobar, ali ono to... On ne traži, on ne ide, ne želi, ne igra da bi igrao let's one. Verovatno bi mogao to da igra. Da želi. Je li velika AFK ili što? Mišljenje o Zedu, pa ako si Zed one trick, topina. Ali trenutno nije toliko dobar. Bukvalno samo ako si Zed one trick onda... Mislim, ne moraš da budeš one trick, jer ako si dobar baš na Zedu onda je isto dobar. Oh my god, brate. Veliko šefa, je hadera. Koji lane najbolje da igraš? Pa ja mislim onaj koji ti je najviše fan. Nema neki, sa svim lane-ovima možeš da pobediš game. Jer ono, ako si ti bolji support, ti ćeš izneti game. Ako si bolji AD carry, ti možeš nekako da dobiješ game. Mislim, ne možeš svaki game, to je ono. Logično. Hard je dobiti svaki game, ali većinu game-a možda dobiš. Šta mislim o Eku? Mislim da je jako dobar jungler sad. Da, vidi se da je popio nerf. Bukvalno. Najbolji mid champ. Pa Syndra je verovatno jako safe sad. Oh my god. Kako sam se smorio što sam ja omašio, brat. Moram da uključim indikator za ovo sranje. Actually mi izgleda kod je, kako se zove, širi nekako ovaj ult. Imam osjećaj kod je, kako se zove, Varus ult, ali... Ali nije kao Varus ult. Tanji je od Varus ult. Mislim da je kao Ash ult faz u ovoj range. Čekaj da je... Ja bih rekao da je kao Ash ult. Ma whatever, dao sam... Namjerno sam dao shutdown Jhani zato što ona igra useless hero. Sejuani će sljedeći patch opet da se igra u competitive. Iskreno, ja bih baš volio da se Sejuani igra, pošto ja najviše volim da igram sa Sejuani. Nisam znao da streamuješ, lijepo te gledati. Hvala, mate. Ash ult. Pa, mislim, range fazom. Zato što Varus ult, da sam tu bacio Varus ult, ja bi ga pogodio. Ali... A Ash ult, kad ciljam, onako moram baš lijepo da ga ciljam. A Varus ult preko kurčine onako bacim. Zato što je range ovakav fazom. Ja ne znam, ako ste igrali Varusa nekad, bukvalno je nemoguće umaštiti taj ult. Koliko je širok taj ult. A od Ash ult je ono, release bukvalno ispred face kad vam je domašnje, zato što kako sidestepuje, ne znam, uvek mora da se prediktuje taj ult nekako. Ili iz daleka van vision-a da ga gađate. Ma ali hvala Bogu, bukvalno sam znao da će dobiti ovaj game. Samo zbog toga kako je krenuo. Ja ne znam, mi smo open u ligi. Koliko je dobar Jhin? Jhin je onako, tu je nekde. Dobar je Jhin.
i ja sam mislio da imam heal, brate, a ne flash. I ovi naši su nas ostavili, jebote, ja sam mislio da mi idemo, da završavam. Kako si climb sada carry-em? A, buraz odavno je to još bilo, kad jadi carry bio broken. Imam jedan secret pick, ali ono, ne bi baš da pričam o njemu. Kada igraš za baku, igrate li kod kuće ili... Da, da, od kuće. Šta misliš o Trindameru i kako igrati za baku? Može poz... Ma topina igrati za Bogdana. Bogdan Isus. Mišljenje o Nasusu, pa nemam baš neko veliko mišljenje što bi se rekao o Nasusu. Fucking useless heroj. Da li sam gledao Peaky Blinders? Nisam. Najlakši čempion iz jungle po tebi? Ne znam, ti iskreno, koji je najlakši jungle? Možda bih rekao Amumu, ali ja mislim da Amumu je onako težak za igranje. Meni je Echo lak, zato što je lako clearovati s njim, ali ja Echo znam da igram. Kaisa mišljenje, okej, okay. Ko vam je trener? Realistik. Realistik je baš dobar lik. Mogu je pamati. Au, Boraz ova Jana mi napad daje, znači mi hvala puno smara. What? Šta me van čotovalo? Au, Buras, taj lik je bio u bušu ovde, jel me se jebavaš, brad? Šta je posao trenera u timu? Ok, ja ne znam kako to da objasnim, brad. On bukvalno tu dođe, mislim, ima više trenera, razumete. Sad, na primjer, u LCS-u ima trener koji samo dođe i samo sprema draft. A draft je ono champion select. Znači ti će da pikuješ to, ovi će da se banuje ovo, bla bla bla. Ima neki lik koji samo gleda, na primjer, enemy je šta oni igraju. I ono, ima na primjer treneri koji samo, kako se zove, gledaju tvoj lane i kao uče tebe. Sad kod nas, coach radi sve to, razumijete, on radi od svega pomalo. Što je Velja Nevolja juče igrao Warwicka? Pa ne znam, možda lik to igra. Iskreno, ne znam. Ja sam njega vidio samo na Echo u Sologiju. Dosta. I Olafa ja sam ga vidio da igra nekad. Šta vam je rekao trener za Echo? Pa rekao nam je greške koje smo pravili. Neću sad ulazim u to jer to je ono inside info, ali napravili smo dosta greška. Albo, nešto tako jedan. Zašto ti se ne vidi mapa? Pa to je kao fora, otkud znam, ako me neko stream snipe-o je kao fora, ono, da mi se ne vidi. Pa fazom Tasteless to rekao, ja rekao, aj ako si ti to stavio, pošto je njega nekad neko snipe-o, pa ja rekao, aj buraz. Bolje nego da se nerviram kad mi neko uđe u game, da ga vidim fazom, ono, izgoreću fazom. Zašto je, to je svima, brat, stavio. To sam ja tako stavio. Tako da ono, sorry, jebi. O, buraz, ovo lik je sad fucking hard broken i šta? Oh my god, nestao mi je fucking turret, koliko me nervira taj bug. Ne znam kako ovaj game postao toliko težak, ali what the fuck se desi? Aha, moja Zyra je baš krenula da fucking nadame. To nisam izvalio. Nisam ispratio to.
Je, baš ga nam dao mi. Opala. Okej, okay. Ryze top, šta misliš? Dobar je Ryze i dalje. O moj bože, jedno. O, veliki varan, one shot to je jebat. On je baš jak jebat. Ako bude dobio level 16, je, yeah, of course. Šta ti misliš, brate, ili može svako da napredu u LoL-u ako se trudi? Pa ja mislim da može. Ne znam, na primjer, Stefan je meni rekao da ne može svako, ali ja mislim da može. Zato što ja sam, kad sam krenuo da igram igru, ja sam bio jako bad. Razumete, i ono, nisam odmah krenuo da igram igru i odmah sam bio, ono, high yellow. Bio sam fucking boostovan kad sam krenuo da igram. Mislim, nisam bio boostovan, ali ono... Obvijesno. Nisam rođen bio za to. Kad sam krenuo da igram, bio sam gold, ono. Tako da sam samo nastavio, ono, da ništa ne radim, bio bi gold. Tako da, ono, ja bih to rekao. Samo sam igrao sam puno i gledao sam klipove, ono šta već znam, tako neke stvari rano. Samo mi smor što ćemo actually izgubiti izgled ovaj game, oh my lord. Mislim da... Really hard je zato što nemamo supporta. Support je jedan od najjačih rolova, tako da ono. Što se... Oh my god, ovaj lik ima sad 25 stakova. Sad će se vratio test se i jebi ga jebat. Ja ne mogu ni da idem side jebat. Odakle senpai? Pa iz Persone 4, to mi je bilo ono... Možda jeste i dalje omiljena igra. A glavni lik je bio... Senpai, tako da... Ne može gore, sad ne dižeš ruku na mene. Pa ova Zaira je neki tvoj brat, tako da ona jebi ga. Tastelsov brat, pa... Jako bad. Lee Sin je fucking od. Ja držim ovaj jebeni snare. Si ga snerovalo, možda bi ga i ubili. Oni neće šta da face checkuju, ili šta? I guess. Bože, vratio sam svim. Ovaj postaje game jako težak. Ne, poraz, ne, double kill da mu date. Da li možda se dogura sa Riven u veću diviziju? Ma da, ako si Riven Vantrek možda budeš top 10. Ali ona je jako teška za igru. Fucking jak, please ubite njega. Iskreno, ako ga ubiju, bilo bi jako dobro, ali ne mogu da ga ubiju. Oh my lord. Lik ima 25 stakova, fucking one shot vam je. Koja ti je brzina internet? Odgovor, please. Nešto 100 sa 10, valjda. Bukvalno najjeftiniji onaj SBB. Ili drugi najjeftiniji, ne znam. Oh my god, ja sam crko 6 puta sad, so bad. Jel crko Kasadin? Oh my god, nije. Samo on treba da crkne i možda pobedim. Ne znam stvarno, ma proklet sam sa supportom, brate. Posle Tastelessa, ne može, brate. On me zasrao i to je to. Moram mi da idem i da farmujem, ja ne znam stvarno.
plaća mjesečni internet, pa 3-4 iljada, nešto tako, ne znam svoj. Ne znam u dinar, buraz. Infinity je život. Moja Zyra retardirana, ne zna da postoji fucking ward. Nemam više pitanja, hvala. Ne, nemojte ga mutujete, on ne zna. Kako da navržimo farm? Pa otkud znam, samo igraš game-ove, ono, vremenom ćeš naučiti. Hoće li Taste streamovati? Možda, ne znam. Jel smo ubili Kasadina? Hvala Bogu, znači je. Ubili smo Kasadina, tako da možemo sad da dobijemo game, jebate. Jel izgubio? Ne znam koliko je stakova izgubio. Lose 10 stacks upon death, to nije dovoljno, vrate. Što si umro 7 puta, a bolje midlaner, brate. Što je moj support u crku 15 puta, jebote. Oh my god. Ja ne znam s vama što tako. Meni treba i mav, a iskreno mi treba i Guardian Ninja. Možda mi više treba Guardian Ninja. Svaki put sam kritovao sam ovo. Zašto mi hero ugazi u farmu? Zašto sam shareovao farm sa Orion? Au, buraz, nema se. Ubio sam ga, bar mu je baš vrt. Ovo, ja mislim da je ovo bilo jako vrt zato što sam ubio Kasadina, ali obviously su i ovi svi njih ubili, tako da je fajn i dalje. Kako se zove Nemačka liga? Prime League se valjda zove Nemačka liga. Ako ne možda nađeš, idi na Ligapediju fazom i tamo ima sve ono, njihov onaj odeljak. Šta iskreno mislim o svom supportu? Mislim da je pravi je. Skoro najjači na mapi, ma da, buraz. Evo, iskreno sam sam dobio game, zašto sam ubio Kasadina, tako da ono. Ovo je bilo baš fun. Šta mislim u Vizizio? Mislim da je baš dobar. Good game, well played. Thank you all for coming, znači je. Iskreno prestompovao sam moj game. Koga ćemo da honorujemo? Iskreno honorovat ću Zyru za Tilt Proof, brate. Ja ne veram, brate. Pa i ja sam najveći damage, ali ja ne veram, kako se taj Kasadin... A kupio me Jayce i ova Zyra ga fucking intovala. To je Maokai Vantrik. Holy shit, jebote. Ja ne verujem, brate. Ti si pobedio, pa da, obviously, brate, sam sam iznao game. Tasteless invite-uje me samo u game i da igramo, jebote. Čekaj da uključim stream, brate, da vidim šta se igra sad na lecu. Talon main, buraz. Ovo je Zyra Giga Virgin, da jest. Čekajte duđe na TeamSpeak. Hvala za subscribe, mate.
Connected. Sound muted. Pitao sam Tess da li hoće da priču uopšte. Channel switched. Hey, wake up. Sound resumed. E, pa zašto si bio mute-ovan? Pa ja rekao neću da priču. Očekao sam tebe, brate, bija. Streamujem je, A kako si ti pobedio ovaj game? Zato što kao, ja mogu da verujem. Došli su mi 4-1 gore i ubio ja, sam Kasadina. Ja ne mogu da verujem, brad. Tradeovali ja su Kasadina za mene. Ja nikad ne mogu, brad. Kasadin pa, level 16. Da, pa one shot, pa one shotova sam ga sturetom, pa, beži, bre, sa snajperom. Sranje igrica, brad. Koliko sam bio zadovoljan. Bravo, a oni su mi došli četvorica, brad. Da odgovoriš na ovo... U, čekaj. Jel ti to meni pričaš ili šta? Da, ima neko pitanje, sam pročitao. Zašto igraš kao da imaš tužnu facu celo vreme? Pa igram League of Legends, tako da ono... to je true. Bukvalno. Mislim ono, malo sam umoran, ali ono, nisam tužan. Mislim ono, resting face. Čekaj, neko je napisao, kakav je osjećaj da pređeš sa 15 gledalaca na 200? Jako dobar osjećaj ono, znači osjećam se jako ispunjen. Čekaj, šta sad ove igre... A u koji je budžet mogu 100? Ako si budžet momo 100... To je pravi muž. Realno, jel osvojete ovaj EBL pa potrudit ćemo se? Gledaj, let's see, commentate. Okej, vidimo ovde... čudna odluka ovde, oni su last pikovali su... Jel su Ryza pikovali last, tako da ono... Mad Lions protiv XL. Čekaj da banujem. Banujem ćemo i sina. O bože, kako meni ovo izgleda. Ovi me Felios, ovi me Zaira, Kant, Pantheon. Ovi su full AD i... Kako se zove, ovaj... Ovi nisu swapovali, ovi... What? Ovi nisu swapovali! Jel ti vidiš ovo? Da. Humanoid Shadow igra Ryza. A Humanoid Elise. Jel to... A, vidi, bilo fucking hard upagovano, jel ste fucking videli ovo? Imaš lepo ime, ali baka ima autizam. Nema baka autizam. Što ne koristite Discord? Pa ja ne volim Discord ne koristim. Iskreno, true. Discord sranje. Kako se zove, ja sam vidio fucking hard da nisu swapovali tamo ovaj, kako se zove. Zamenit će mesta samo, ja bi izvrištao, brate, da zamene mesta sam. Uvek kad igram ranked, Talon main sam, winom budem 4-0 i ne mogu da prenesem lead. Roamujem 24-7, buras, ti ako si Talon, ti, 4-0 si, svi su za tebe mrtvi, konstantno. Bokon, ako si 4-0 i Talon jer, si, ne znaš sam. Pogotovo, a u lover elu, ne verujem da sigurno nijedan AD carry neće napraviti armor boots. Jer to je jedini counterplay za tebe, da neko napravi armor boots i stopwatch da uzme runama. Igra je Lushan AD carry, buraz, neće sigurno odluzim Lushan AD carry, vidjeli ste malo pre onaj lik je igrao, bukvalno 2-1 sam igrao protiv Lushana i beskorisni bio. Ajde, pobedimo jedan game, bilo bi lepo, iskreno. Pa, ajde, potrudi se da mi izneseš. S obzirom, ona Zaira se baš potrudila da mi iznese. Brate, ja moram da odem, šta, 5 smrti, jedan dođi game, pa nešto je radila, umirala je, ali ono. Malik je... Potrudila se, jebi ga. Ti gaćiš posle ovog game streama, tako? Možda, ne znam. Znaš to full tryhard idemo, brad. Pa ono, ja tryhardujem, brad. Mislim, video si, ja sam sam iznao prošli game. About. A, pusti me, brate, jednom u životu imam ono 100 viewera, tako da ono, brad. Pa, zbog koga to? Hvala. Ako ste novi, subscribeujte se to my channel. Ring the notification bell. I zapratite me na Instagramu, Nikola Sempa i Jurima 10.000 subscribera da bi mogo da vam stavim swipe up, znači kad streamam. Idemo, borimo se sa Tastelessom, znači Team Tasteless ili Team Nikola, ajmo, a svi znamo
Na kojem ste timu, tim Nikola? Ja sam ti dao tim. Ogranak tim Tesla. Jel mi ovo main account? Nije, ovo mi Smurf account, ovo mi je Tesla's Duoki account. Tim Nikola, obviously. Tim Tasteless. Sad čekaj da perma banujem. Sadim se, nisam ja fucking jadnik kako Tesla da perma banujem. Nisam toliko delužan. Nije Nikola toliko delužan da banuje, razumeš, 90% svog četa, razumeš? Nemoj da si delužan, brad. 90. Čekaj da perm zube, jebate. Aj, brate, počeo je game, jebate. Ovako sam ti pljunu na patiš. Ime maina Nikola Senpai, ovan. Kakav je Edin Priktel, bio je baš dobar, ali sad ne postoji više. Ko je bolji, Nikola Tasteless ili Edin Priktel? Kad, onda ili šta sad? Za sve vekova, vekova, amin. Edin Priktel. Može Tintom, šta? Ne, pozbiljno ti kažem, on je bio bolji od mene, brat. Ja sam njega hard, ja sam njega hard intovo kad sam tad igrao. Counter, brat. Znači, pišao sam usta obojci. Kad sam gledao, i sam si ispušio sve te gameove. Hard popio Stefani. Ti si igrao sa Let's AD Carry-em i ti nešto pričaš. Tad nije bio Let's AD Carry. Let's AD Carry. Sad je Let's AD Carry. A de je Edin Priktel sad retired? Jebi Lost u G2. Ko je bio bolji... Šta misliš o Nemesisu? Ne mogu da pričam o tome, Tejs će se triggerovati, brate, šta da radim? Šta mislim o Nemesisu? Pomislim da je clean svi leak. Svi dislike Nikolin klip, ajmo, svi dislike, brate. Jel moram da šaljem moje ljude da te harasuje? Da će nam, brate. Misliš moje ljude. Šta znači delusional? Pa umišljam znači delusional. Ao, dobro, nemojte to rikova. Tesla, mi smo počeli game, by the way. Mišljenje o double aimu, nemam mišljenje o njemu. Srpski kralj, srpski Isus Hrist, reinkarnacija Isusa Hrista je double aim. What the fuck? Kada imaš kio? 6. Mora dovolj se od. Imam se. Au, brate! Au, ozbiljno to nije prošlo. Brate moj! Brate, pa stani ispred nje, znači šta. Ovo Tesla dok si Isus, bro. Jebote, minjeni umrite u kurac. What? Ja bežim samo, pozitiv, ili na zganku neko? Aha. A, neće ništa durati. A brate! Level 2 gank. Što svaki put? Jel ga to ne voliš zato što je igrao protiv Tase... Jel je igrao protiv Tase u finalu? Ma ne. To me apsolutno ne zanima. A 10 evra da bi dobio Igora 1v1 IRL. Ne bi ga dobio iskreno, on je mrcina, brate. True. Mišljenje Zaja pa dobro je očigledno. Au, buras, pazi, brad. Nisam ga ni dobila huna sad, brad. Al stižem ti, jato. Dobro, ne streamam, tako da ljudi ne vide, razumeš. Šta mislim o Forgivenu? Pa, shitter, brad. Buras, ti bi se malo ubio da si to hukuo. Ma de, imaš heal, imaš, on nema ništa. Ima double stun quest, samo da znam. Ali sam se ubio, brate. Ako nam dolazi još jednom, brate. Imam heal. Buraz, ja blokiram sve. Pa flash baš i ne mogu da blokiram. A ček, jel nisam otac, razumete, brate, jel nisam otac? Buraz, brate, znači... To ovako ne igram kad streamam, buraz, šta je?
iskreno da se nisi flashao da mi isblokiraš, znači ja sam mu dodžovao fucking Q, znaš koliko bi bio besan. Al prva stvar koju si rekao jeste ja ne mogu da mu blokiram flash, ja gledam neko, da li ćeš mi to uraditi? Ne, mislim. Mogu ja da mu blokiram, ne mogu kao baci flash basic, razumiješ? Igro flash basicova. Kad ti napravio distancu, ono sam mogao. Ne mogu razumiješ kad je melee range. Ipak nije toliko beskoristan, pa je, teško je zajebati onu likušu, bojte, brate, iskreno. Gle ovo, gle, gle, gle! On je mene udario, lol. Oh, ne mogu da stignem koliko sam sad. Ona hoćiš, i dalje hoći. Imala fucking flash, like, what the fuck. Al možemo reset i dalje. Flash play. Ma ti si debil. Pa ono, mislim, ne mogu. Odmah malo, a? To ona run down, ne. Ona ima ignite. Ja nemam mane za double. Fuck. Efe. Oh my god. Ti me rundownaš. Bukvalno se treba da resetaš. Pod... Ok, nema vese. Doći će nam Kha'Zix, valjda daće bog. Će se setiti da nas pozlati. Ili će Graves njega da solo kille. Sviđa mi, sviđa mi se. Moj Kha'Zix isti minion, ovaj umro na bot. Ovo ja. Dva put me gankao na botu, inače do jaja, brate, biti junker. Jebi ga, njen ignite se fucking vratio, zašto su nas prvi krenuli na nas. Oh, koliko sam triggered. Idemo. O, snervala me, o, fuks. Ja udaram ovu likušu. Mislim, okej. Sam se isto drgio. A, pazi sad. Čuli smo svi. Iskreno da je to pogodilo rage quit ovo big game. Bilo je klimo, da nije kivovalo vjerojatno bi, ja idem na mid. Pa što nisi teo da clearaš to? Ka, aha, okej, okay, vidio sam ga ja. Graves, Graves. Da, idem na mid. A, naravno, moj mid lane je već na top. A možemo da gubimo ako imaš ignite. Ma, nemaš. Imali su pink, brat, pa sam ona sam proći. Hard pushu to. Pa pušam, mogu jače da udaram. E. Sad ću. Uđemo sve. Bra... Ka... A kad je gura, molim te brate, uradi nešto. Bro, normalan! Ma ju se smiris. Kako oni gađa s double pushima? On bot ispuša. Pitaju te ljudi kod mene kako si odlučio da igraš support. Niko nije htio da igra support. I onda sam ja rekao, ok, igraću ga ja. I to je to, bukvalno. Samo se nastavilo odjednom. Samo se bukvalno odjednom samo nastavilo. Ma kako se zove, došao Aljaša, bio igrao turnir i prestompo ga bio i on rekao ja neću da igram mid lane, fuck this. Nije, nisam to igrao mid. Actually me Kolomax prestompao. Oh jebote. Uff, that's a throwback jebote. Banovali ti Ziggs-a Jorianu jebote.
A, bukvalno, igra ga sa stvari vrhovali pas. Pičke jebate. A Riot, te, Riot te tar... uvek te Riot targetovao, brate. Uvek te targetovao, Riot. Mislim, targetovali sam oni sa banovima, ali dobro. Ne, ne, Riot te targetovao. Okay, yeah. Oh, brzo, kako mi smešan taj lik. A kako, svaki put... Da kako, da, ali njihov jungler je fucking umro na botu, razumeš? I on još uvijek ima više pritiska od mog junglera. A to je actually impossible, no? Po očigledno jest. Očigledno da to... Easy clap, brate, for me. Jungle. Imam ignite za 3 sekunde, imam ignite advantage, pazi. Nek samo respect tamo sad. Gle ovo? What? 20 sekunde ignite, nam da se tuču. Ono će sad odmah već. Pa, 10 sekunde, ja da sam stučao. A, dolazi nam Fizz, by the way, za nas, sigurno. Mi, top side. I fucking bait, buddy. Pa, mnogo su besne nešto bile, pa znam. Dolazim ja ovdje okolo njih, I'm wrapping around. Ma kako, nisam stigao da... Ok, stigao sam. Ja gledam Vayne, gledaj Vayne. Puk mi za 5 sekundi. Ja ću, idi, neko treba dole da ide, brad. Samo će se poskočiti, ali? Ja. Ili da zure. Dobar, barem je Vladimir da bi još odao. Ima bi sam i ja isti, ja. Moraš da na PayPalu linkuješ kreditno. Nemam pojma, buraz. Ali hvala ti, meni znači to što si teo da doniraš, iskreno. Ne moraš da mi doniraš. Dovoljno mi znači to što mi gledaš stream. Game zone. Halo, bože moj. Koji cringeri, brate. Morao sam se flashom ubili ga. A, mrtav sam je. A, možda nisam. Oh, fuck. Lik je uvijek tu, malo mu jebim. My bad je to ovdje. Nisam trebao se vraćat. Ne znam šta sam tebe, mislim da će nam tebe da idu. Ali ti si bio safe sa flash. Ja nam udo flash, ali jes. Phone mi je 4%, sad poz. Pozdrav, buraz, hvala ti što smo gledao. Šta misli, ko je bolji jungler, Kha'Zix ili Graves? U counter matchupu za Kha'Zix. Pa očigledno Kha'Zix je ovdje, s obzirom to da je 3-1-3 lik neko. Da. Ja mislim da ne osjećam taj pritisak. Pa ne osjećam ga ni, ali jebi. O, ne. O, ja sam fine, by the way. U tebi je.
Si. Ja ga slovujem, pardon. Moraš ti da ga udaraš. Stižem ult soon, by the way, stižem ult soon. Ja ga kukidjam, brate, ali ona. Oh, fuck, jebote. Oh my god, koji heroj! Ne verujem! Dobro, daj Bože Vlad, brate. Znam, brate, baš je fucking cringe izgledalo. Znači, ako je planirao svakomu čast, a mislim da nije, ali ako jeste svakomu čast. Mišljenje o Deliću, no comment, buras, brate. Delić, brat, naaaš! Delić je rešavač. Ne znam šta da gažem, znači. Thank you, honey! Delić, šajmo se. Ujebote, do staga! 4 za anatomije danas, pa se brat pohvali, by the way, može za Arakan, znam da nisu jaki, ali ako hoćete, XE, imam anyways, good luck sa EBL-om. Thanks, man! Hvala za donaciju. Koliko ti donirao? Dolar, brat. Uuuu, we rich, baby! Ja sam baš happy. Došli sam samo pomognem ovom liku da ispušuje. Kad ti doniram, krv sreće suze iznaje svaki dan. Samo oduzemo mi turret. Mamu ti jebem glavu bi motkeno. Stiže nam Fiora vrlo. Mumuš doing mumuš things. Run down, ne misliš. Ajmo na bot. Ja idem. Odmah na bot. Ja preskačem s ovim sranjem, idem. O, idemo na Leona, ne znam. Ja Leona jebat. Tu je net. Mogu samo ovo to. Nemam ward. Ja sam im mali jebih. Tasteless. Ovo je bilo baš jajks jebat u njegu. Al da ja tišu ovdje isto bi flashu, mislim nije. Jet. Au, bre. A što Fiora da je toto? Idi ti back, idi top. Taj flash, da, to je bilo baš cringy od ove Leone. Hazix, šta defenduje Batova? Sižem ja tu. Kao tam just fucking to klijena Nautilus, bro. O, bukvalno što ne igram oko na streamu, jevaz. U choke-u je što je streamu, bro. Ma, inters. Gle, ovo Nikola? Evo je. Evo je, ja mislim da možemo. Imam 2000, jevaz. Ti neće mi je farm, šta? Pa, teo sam soul da pokonim da... Treba li po zmaju. Aj, vidi tu, da li? I tu isto. Proveri ti. Ja ne znam, brate, ult ne... Treba. Nemam ulta od ovaj fight. Ako hoće da ga čizujemo, baš... Da, vidi gdje su oni, bro. Ako ćemo se kokiđamo sa njima, brate... Ćemo se kokiđamo sa njima, idem ja do mid. Šta mislim u Shivani mid puras, brate, gdje si to iskupo? Okej, u dobro sam state-u. Dobro sam state-u sad, možda mogu da iznesem.
idemo, rešavamo ih sad, buraz, vrate. Znači, neće im biti dobro, ono. Čemu služi pasiva od scene, ti duhovi što su zemlje. Na 20 stakova povećava mi se crit i range i svaki stak mi daje damage. Kupio sam ovo sranje od itema, a ne Duskblade, zato što imaju Fizza. Ok, gledam bot. Okay, mislim da ja idem bot. Da, treba biti ovo. Ne puš. Evo, ispušao sam joj. Ma ne pušu, je kam idem po red. Ja mogu ovdje. Čekaj, čekaj, gledaj. A kak sam dobar, brać. Ajmo još jedan mid. To sam pink samo dajem. A, ja moram da idem bot. Idi, idi ti tu, idi ti tu. Uzit će nam samo likuši sve na bot. Ne znam da može kam je da drži. A možda može. U to će ja sam. Ne možda je tako sigurno. Potopi treba da vidim. Ja gledam nju, idi ti tamo na bot, idi tamo na bot, vidiš? Al dumđe. Ne znam. Idem ja s tobom sad. Idem, idem back po hill, idem zid, ovaj stop lane, taj. Ajde. Onda, više ne idem. Ja se stakvo i gube sa senom, ne, what the fuck. Šta mislim o Pyke support? Mislim da je to najuseless hero i pick u igrici. Dobro, nije tako. Jedan od najuseless. Zato što je vrlo težak za igru, a comeback mu je ono fazon da već tim rešava sam game bez njega. Isclearuju taj ping. Radi, crazy out. Pazi, ubit će te. A neće. Pazi, pazi. Imam svoj egzodija. Mogli ovdje, brać, moja. Drugovi Srbi. Dođi sam u stealth tamo na mid. Aje. Dobro, dobro. Aja, play her. Ne znam, ne vidim ništa. Opa. A kako je, kako došlo do toga, brate? Ja sam stoji ispred svih sa fucking stone plate-om. Tip je ovdje. Topovalo, e, gledaj, gledaj, gledaj! Dosta, dosta polako. Damn. Ovo je Vladimir one-shotao ovo, likuš, ali on tebe još uvijek one-shotao. Dobro. Nice, bro, balans, ne znam se šta je više balans. A kako je Kha'Zix umro, brate, ja sam bio... Oh my god, on vam finish again. Pa da, to ti kažeš. Ali zanima je bukvalno samo kako je ovaj debil umro, brate. Teško je, brate, nećete poslušati, brate, lik. Oh my god, koliko je cringe. Jebi ga, dok se setiš, buraz kasno, bura. O, vidi, vidi, stealth-o nas je.
Ne, back off. Evo ga, ona solo radi, ili šta? Nice. Skinuo mi ovo sranje. Ajde, da ja reset onda. Oh, fuck. Ne sam da resetujem sad. Ne smiješ ni ti, by the way. O, neć. Kontrola. Sad smiješ. Ko ultovao ovaj ratar? Kobra. Nisam gledao. Šta? O čemu pričaš, brate? Ma ne znam, ne znam ni sam. Ne pitaj me. Kako si namestio takvu mišu logo? U settings, interface. Da. Ikonice? Ne, stari mi je samo. To, kako klikiš. Kursor. Aj, brate, mid u fucking hook, u fucking win. Can we do this? Pa, treba hookat. Brate, aj, nemoj da zajebaš sad. Ej, jebi ga, pa pitao sam. Pa igra malo, nasi, brate. Treba budžet mumus da se smiri, ja? Pa, nije dobro matchup, iskreno. A nije toliko užas. Ima i toga malo. Čekaj, čekaj. A, moramo da isto... Ward, da. Znači pink wardom ovo, pošto niko nije kupio pink, pa ja moram da stavljam u pit pink. Moramo ovdje da napravimo neki play, brad. Gle! Ja mi samo barona dodam, da. Mada. Zašto ćemo završiti ovaj game. Opa, ovaj se šiba s njim, brad. Moram ovdje. A, ja ću backom. Ok, ne backom. Koji je tu? What? Ti moraš na kako se zove, na ovo. Krenut ću, ne mogu oni da dođu. Ubila ga ona 1-1. Ma, ne kažem ti na Gravesa ga, na kraju. Ovo, klik je otiš. Vladimir ga zona, ja tankova. Brat. Venio, ovo. Uf, fuck. Ovo je hook je bio, neću lagati klimav, brat. Bilo je ili u zid, ili ću da je pogodim, brat. Timing. Blamaž, blamaž, blamaž. A, gdje nam je wave? Jao, wave nama nema. U stvari tu je. Brate, mogli bi Kamil Buzman, ali ona minjena, a šta? Ma idemo 2v5. A 2v5. Ja sad i ja flashom, ako on priđe mi njima flashom moram. Aaaa, fuck, unlucky bro. Kako umrla bro, oni će možda nam se TP-ovi obazu bro. Treba da ih back. Al burac, kako vrata i top laneri najgori ljudi, ali stopostatno. Ruki i Marfole svima. Znači li bi mogli odetrne, mogu da pošli na dami. A lako. Ja ne vidim ništa. Gle, mogu, debila. Samo idi na njih. Fjord nam ide u bazu. Ja mislim, ne možemo završiti. Idi ti back isto. Ja ću backfot isto. Eh,
A Drake-a uzmem. Nesta, možda pomogne Fiori, otkud ja znam. Aj, ispušajte, molim vas, jebama mater glupo, brate. Ok, ja ću pušati. Infinity sad. Ja sam Brook. A, volio bi, bro. Hvala, nema na čemu. A, oboraz, jedna šta se desi. Aha, imaš interfejsu, da, Legacy Cursor. Mult za 20. Možemo kroz mid, brate, deo ovo likuš. Moram mid, da. Please, možda, please, guys. Treba bi samo deo ona ide. Jedan sweeper. Morat ćemo da reagujemo mi na topu, brate. A možda nas da istresa. Ja mislim, sad ovo ispušamo. I ako se pojavimo na topu, da, da idemo top. Damn glory. I'll just fucking run her down. Ali, kuša, igra na osjećaj, razumeš, ono, nice guy Ben, brad. Ali, kuša, is. Ne znam, Kamil mora da ide, brate, tamo, ono, gde ono, ili da je holda, ili ne znam. Tipi, tipi iza, tipi iza, tipi iza. Lava, moramo da defendamo. Mora Kamil da defenda. O, ona iz intervala. Ajde, završimo game. Mid, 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 sad nemoj da umrati, pazi. Oni mogu sad jedino na vas da odu. Zovem idem skroz okolo mid. Please, please, please mid. Da mogu da im pišem, ne. I krenite na mid, brate, pusti njega. Halo, si tu? Da, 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 ubit ćemo i tu. Da, kad su videli dvoje na midu, nisam. U stvari nismo videli nikog. Iza njih su sad Graves i ovaj. Jebola te ova. Oh, holy shit, zašto ja ne nosim ovoliko kad igram na streamu? Ovo je to koliko je teži game bio, jete, what the fuck? Svaki game so hard, ja ne vrlo. Jesus, ajde, završao je ovo da gledamo... LOL je zakon, Shimes. Jel počinje G2 game? Za 30 minuta. Iskreno, ja bih mogao verovatno završiti. Doktore, ma, Tesla si Nikola Senpai... Name of a fucking blindness. Iskreno, 3 sata sam streamovo. Mislim da je bilo dosta, brat. Ulepšao si veče. Tu sam za vas. Ako ste novi, Instagram i... G2 već pobedio, au buraz, brate. Ne znam ni koje game-ovi se igraju. Honor 8 tebe. Ide gas. Ma, razneli smo ih, brate. Uuu, dobar damage, jete. A? Tako da ono, hvala vam svima što ste gledali ovaj moj stream, my humble stream. Hvala svima koji su donirali. I... ovo je bilo na EOVestu i zapratite me Instagram, subscribeujte se ako ste novi i vidimo se u sljedećem streamu. Poz. Poz.